kao na stijeni ono. Ja pričam pravo u zatvoru. A ja sam u zatvoru, da, ali imaš ono povišeno kao vid. Ljudi. Ajmo u poziciju, evo to ovdje nećemo ništa naći. Evo kuće, desno dole. Ajde iznad jeba. Evo Marko, hoćemo na kuće. Ne, ja sam već upao jebi, ba. Idem na ovu zgradu. Ide prema ovim crvenim zgradama. O, i tam isto liko je 4 slizu. Joj. Rip. Da, ovo će biti brzo. Možda. Ide u novi tower, pa ako ima nešto ima, ako nema... Pijanje dole. Ako je pičko, legni. Klekni. I moli za oprost, jebote. Daj mi oružje. Kod mene preko puteca. Ništa prazno koji sam našao. Uuu, sniper tower odmah s kartra. Hladno kao našo prazno koji je. Jebem ti moj bak sus. Daj mi još optiku neko i da mogu da iskidam dole. Ja sam se popio na ovaj tower i ništa nema ljudi. Ja sad ako krenem da silazim, rip. Dosta će ovdje, boli me kurac. Štekam se. Ja sam u pilani ovdje gore, sad ću da je samo ako nađe... Uuu, što gledam se, uuu. Mamo, došlo mu ekipa u pomoć, nisam imao municije više. Ali jedan je pao. Uvijem. PUBG. Uuu, vi ste se raštrkali ko niko jeo. Pa da, brate, ja vidi gdje sam otišao, na tower. Znamo da bežim. A ko je gore, ovo je bijeli? Velja te izne tebe. Ne, ne, ne. Tetka trči, on je... Tetka je speedrunner. A ups, čeka u kući, gdje ste ups? Kod mene su tri lika. Pa zove ih, stavi kafu. Ajde, postavit ću kafu, ajde, neka uvijek. Aj ljudi ima kafu, šta ti je bre, slatko. Jebate, gdje god sam ušao. Žestoko nešto. Zašto si gledao iz prvog lica? A nema više municija! Ne mogu vjerovat. Če nema municija, tu bije. Da! Jo bož. Bit budale! A ne mogu vjerovat. Ne može me ubit, bit budale! Ne znam ubit. Pa glupi kinezi. Nije kinez, oce. Smiješno jebote. A ja njega šotkom jednom, dva put. Pixi, ja sam kao krenuo prema tebi. Nisi treba ciljati tako, nek se pima. Dvojica su, eno vidim ih, odoše. Ma nisam ništa ni čuo, tako mi je pa onda. Čujem tri lika, trče oko mene ko ludi tamo, dok sam bio u kući. Znate gde sam, ja sam kod onog hangara, kod šeltera. Ma ja vidim deset jebote. Tetka na drugom kraju. A, u MP. Ja sam ko Chelteraj. E, to pazi, dvojice su krenula gore, iz hangara onog... E, sad su njega roknuli. U kući su bili još dva lika. Tako i treba. Ajde, Pixi, nema skupi topravo vidjeti tamo da ropneš nekog i da tebe ropne. Sad sam našao, brate, ovaj... Evo, sad ću se uputiti ka velji. No da nemam ništa, brate. Ja neću ulaziti u hangar, kome je vematno. Ja sam imao šotko i pištolj, to je to bilo. Učitao u prvoj kući što sam ušao, ništa nije bilo. Ja sam ubio i jednoga, ja sam uzeti samostrel da ubijem nekoga, ali ti je cačko sam šatio. A
A ja sad lika sa shotgunom pogodio dva put, on živ i umen ubica sa pištoljem. Bum bum i je mrtav. Šanđer isprazi umen i to je to. Zašto si ciljio sa shotgunom? Ne, neko pogodio je, jer nisam ciljio. Ne, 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 ne. Ti si stavio na iron sight shotgun i ciljio ga. Ono ga ne možete brzo toliko koliko može skočiti to brzo. Sa hip fireom putaš. Sa shotgunom, sa hip fireom, znaš koliko promaši onda? Ne, na ovu blizinu ga pogađaš. No dobro. Kad ja, ja znam što kad u savu na, tako na hip fireu sa shotgunom pušio sam uvijek. A kad ciljam onda mogu upt. Na kraju krajeva. Si u hangaru, Pixi? Da. Koga jebe? U kangaru. Ovdje gore, Pixi, ovo sam što? Pa to i gledam, brate, da nisu nešto zaboravili. Ok. Nije gospoda tela uzi. Ima te... tamo kontejneru, optika mišće. Možda su otišli nove kuće ovdje što imaju. Ekstrem neke. Otišli su na south. Odavde. Pa što nisu za ovaj mag? Koji mag, bre? Pa tu gore. Na kontejneru. Ćemo da ima. Mag. Da, bol. Ama nema bre Ivice, šta ti je bre? Kako nema magazin? Nema bolt, 3, 5, 15 i crossbow. De, el ovde de jasno. Gledaj, drugi, desno, desno. Desno te, ravno na tu. Evo ti ga. Aha, vidim stvarno jebote. Imaš na stolu nešto. Torba. Znači više ne idemo u prison, au kurac. Zašto? Da, brate, mnogo je to ljudi. Trebao sam ići na military zone, tamo bazu. Diš tamo zone. Mi smo u zoni kao šatro, a? Da, ali zona će ići dolazi na military ili... Mislim da su vrata otvorena, nisam siguran. Hajde da vidim. A streamaš, Veljo, redu jaja. Da mi nije prazan. Idu pičku maternu, kad hoćeš ovom igrat, onda si prazan. Jebote, ti smo si. Evo ti odi flash hider SMG. Stavi baterije da se igraš tamo. Ovi gore igraju, kako se zove, Division. Gde ti je tu? U kući? Tamo u onoj šekiću. Malo je, okej, okej, jesmo. A već ga imam jebati kurac. Evo ti ovde i... Čorča, čorvi. Imaš i level pack 1 backpack u WC-u. Treba bi mi vest bilo kakav. Evo ima gore na... Ima i supresor SMG i 9mm na spratu. Nešto nema dole u kuću. U, to lutko. Full. A sad kad se dole bude spustio na prva soba, desno, nešto ima neko. To je bio backpack. Imam backpack, level 1. Evo ti ga vest ovdje. Imam, uzao sam. Ovdje će odide od prilike. Milta i prebacit će nautikova. Da, da, hajmo mi da se krećemo negde u tom smeru. Ajde, bocni nešto. Taras, majde, evo, krećemo, oh. Farma, možda. Ili, mnogo je to sad, brate, svi će tamo pičkomit. Ajde, ovo je kuće. Gledaj kako je letao avion, gdje smo iskočili, sve živo. Nema, nema, loše, loše smo skočili, sad nemamo gira, vrata.
Aha, idem moja kuća. Sa vaša desna strana će biti snajpni tap. Joj. Šta je gore? Uf. Brate, ne teko mi stomak jebati. Ja sam bio da vas uždje. Wow, brate, ništa mi ne pita. Cijelo dan, brate, danas sam otišao na Pljeskavicu, danas bio do grada. Obrio Pljeskavicu, bio posle kod drugara, nešto do Dunava. Vratili se, otiši da klopam ovde. Posle došli kod mene, sedeli u dvorištu, pa posle u sobi malo, pošto zahladnelo. Kupili malo pivice, brate, pečali, zabavali se i... dogovoramo se za roštilje, brate, sutra ili preko sutra. Ja tiče sam ovdje, istuši mikrofon. Si kupio s one strance te vode? Šta? Ono popusta s one strance, si kupio one kupone. Ma jog, brišu, kod ovog čoveka da jedem. Pa jo, to bi bilo zvijesno. Ma Milane, znaš kneš ti kila ribe, ovdje je bilo kilo i 200-300. M16 gore, M416 u stvari. Može, može. Ako nemaš. To daj mi, brate, ti imam neke sol. Evo ti ovdje, ovdje. Prvi put ovdje nešto ima, evo. Pa ja sam u prvom gore, sniper tower, odmah ovaj naš. Da je si realno, pičko materno, jednom krug provozi i odmah mi... Igrao sam ovdje, jedan, vozi odmah telefon prazan. Ti jebe. Idemo dalje. Mislim, tu smo blizu ovog što si stavio, tako da... Može, može, ajde. Ajmo. Imate i farm. Znam, ali bi prvo ove kuće pre farm. Možda smo mogli ove kuće desno. Možemo i njih, one su nam, ja mislim, i bliže, ali... Pa i nisu, baš ajmo, ovo nam je bliže. Ajde, ajde. Možemo se. Get down on it. Možda sam čuo pucnje odatle, ali... vidjet ću. Ja nisam sad. Ah, nisam. Če je vidio? Prvo ćemo se vidimo, Pixi, kada ne radiš? Pa, u petak. Ti vidi, ja. Kuće su otvorene. Petak, ja. Kuće su otvorene, Veljo. Ujebota sam, ja promašio, bok ti je. Nema veze, vraću se ja kad tebi, pošto nema svrhe da idemo, jel? Aha. Aki farm otvoren, vidi da. Ne znam, brate, odredi onda nešto, šta ćemo, nema pojma. Da li idemo pravo, brate, na plažu? Tebe, može dvoje padova. Evo ga drop, pravo. Pići na drop, djeb. Idu likovi, trče sa sviju stranu. To, Veljice. Ja sam daleko. Obori me sa UMP-om. Full HP, jeb. Ovo je me ubio, brat. Na S, E. Ovog nisam, ja ne znam kako ovaj brate ustojio. A ne, one mu je dole leži. Jel ga diže ili šta? Moguće, ne znam. Ne, kod kamena, pravo kod kamena, idi puže do njega. Jedno ga. Diže. Alci, kada su kogu. Bacim bombu ako imaš. A, jebe mu mater. Znači, Milane... Ljudi, kad pustite me, znači nemojte da mi ometa me to. Video sam ga, ali... To je ono, nikog nema, jebate se, drop padne, jebate sa svih strana sam. Da, video sam iz desne strane da trče. Onog sam skinuo što ostaje na motoru tamo i video sam i ovog da ga diže, ali jebi ga. Bio sam na otvoru, nisam imao da sakrije, znači morao sam ga rašiti.
Ne znam kako tebe velja s UMP-om tako brzo skinu, to možda nije jasno. Pa neš. Kao da ima sve headshot i opet tako brzo skinu. Uvodio ga u glavu, brat. Verovatno. Pa level 3, a ovaj, kako se zove... A si bio full health? Full health, brat. Ne, brate, ono... Gledao sam ja bio. Level 3 helmet. Jebi ga. A, key points. Pa, jebi ga. Nisam imao ni scope, nisam imao ništa, sarao sajta, sam ono pucao. Veljo, ćemo petak se nađemo, veljo. A, gdje, šta? Pa nam gdje god hoćete, brat. Da se dogovorimo sa Škorpijom, ne s Nemanjom. Pa da odemo negdje, brate, sedmo. Možemo ako bude lepo vreme, brate, napravimo na Dunavu negdje, Roštilj ili nešto, negdje. Ajde se dogovorimo do petka, Pixi tad ne radi, oni će u petka. Vidjet ćemo, ja ne mogu ništa, obećavam. Tek sad počinje jebote. A zato što je dosta ovih joinovane? Pa jebote, bilo je stotka njih nije krenulo. Nešto ovde nije u redu. Što je kuda je? Zamisli, uvodi je prvom blok. Zamisli. Ti, Boro, ako si raspoložen, ti možda svratiš, brate, u četvrtak kod nas. Možda. Zato što sad sam išao za selo, istrošio sam se, bogovac, puno sam. Ma, ajde, pusti se, bre, jebat, koji ti kurac, jebiš parak, ajde. Uživaj. Uživaj, ne skiraj se, ajde. Pa neće, brate, da ono. Ajde, Pixi, ne seri, brate, čuti, samo je pusti se kao kod zubara, jebate, koji ti kurec. E, dan sam bih kod zubara. Ozbiljno. A, ovo, brate, no. Redovno održava. Tako da možeš ti da navratiš, brate, u četvrtak. No, možemo, dodamo čisto, brate, sedmom, popijemo kafu, pitim kafu. Velja će pit sigurno kafu. Ja, mančeš, dodiraš malo i PUBG-a kod mene. Ma, brate, mani me, PUBG-a. Jebel ti PUBG, mada će se nešto krediti pre ust sredi. Ajde, govorit ćemo se četvrtak, petak, kad budete htjeli šta, kako, svelja ti i ja. Da vidimo svojno. Ajde ti ako budeš raspoložen da planiraj četvrtak. Može, dogovoreno je. Ako ti bude, brate, trebalo nešto, javi, evo ti. Ma ne treba mi ništa, brate, samo... Ne, ako ti ovako nešto bude trebalo, znaš čega, mislim, javi, brate, slobo, da će ti nije prvo nikakav ljubav. Četvorca. I to je to. Šta, četvorica zodi, skočila? Jao... Bojim se da će sada biti zona negdje drugo. O, dobra, ali evo meni VSS. Ovdje kod mene ništa, rip. To znači da sam najebo... Sve 9 minutra mene. Dobro, što si narožio.
Plaćam po toni. Se ništa naš. Samo kratko jasno Ivko, ono. Mhm. Mhm. Ups, nema sveće sigurice. Svaki put ne možete to. Ma. Jebote, neće da mi da tri knjige. Pičko, mada imam ovo sam. Kakva pička, ja ne mogu da vedem. Jahanje opet prema Milti. Možda ima... Ovo nije dobro. Ovdje dole imaš pun kurac. Nemoš što na lodre, vero? 9 mm. A, na lodre se nemoš popet. Gdje? Ovdje. Na sruo sam, ne. Neke, ima neke. Šlem, kod mene vest. Ja mi vesta. Kod mene ovdje gore. Ima tri veste. Ne veste, tri torbe i tri veste. Jedna vesta, o bože. Dobro, šta na kraju ima? tri torbe, brate. Tri torbe. Daj se skoncentriši. Gdje ste i tog piksi, gore? Jep. Ne, gore. Evo, viš ovako, gde ciljam. Gore, kod onih. Evo ti ovo, Juko, stođi vam. 9 mm. Kako si znao što ću ti dam, jebate? Ja sam hladno krvnuo od nas u šotku, nema munici za šotku. Ja bok mi o sve. Šta će te bivice toliko, brate? Imam se presu za SMG. Uzet ću je, evo znaš sam i UMP. Ivice, ti to nosiš, brate, ove duge gaće, brate, bele pantalone nosiš. Jaj, shotgun opet, u 45. Dobra. E. Idem da vidim da li ima auto. Ima 9 mm, ima 9 mm. Evo kod mene ima, dođi vam. Evo ti. I jedno i drugo. S ovo ne. To je greška. Ovo treba ti izbaci. I ovo. Eto ti. O, imam. Ups, ti trebaš metka za pumpu. Ne, ne treba, sve ostalo. Kako se čuje kad je neko u kući, brate, dum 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 dum. E, ima kako prelazno sredstvo, mi moramo krenuti. Džir. Sad ćemo da imamo. Ajde. Imamo džipca, uhuu! Gdje je džip? Evo ga, tu je blizu nas. Idem ja po njega. Brate, ja sam... Ima dola ove. Municije sam dosta našao, ali brate... Ja sam kalaš uzeo i to je to. Samo kalaš nosi. Ja ću SS sam, ovaj shotgun i tako. Pa daj mi tri knjige, mamu ti jebe. Idem po auto. Kakve tri knjige, šta si ti... Ma igram ovdje, brate, onaj Book of Ra, jebot. Ono... Ne igraš? Opus gra? Book of Ra. A ne, jebem neke babe ovdje uzem 300 evra, jebot. To. Opus gra, neko kak sad Opus gra. Ne, Book of Ra. Šta si našao? Kako se zove za kockanje. Aparat. Daj njima, brate. Ne znam što oni imaju. M-ko. Što imam šotku i uzi. Evo, ko će uzeti M-ka ovdje? Ajmo u kola, pa ko ćete da obićemo tamo vatrogasno ili... Ajde, prvo ovdje, uzme ko će pušiti. Evo tu 90 metri, odmah, ajde. Ajde, neko nek ide sa mnom do vatrogasne. Ajde im ja. Ili ups, ups se lozi. Ne, ups je krenuo sa mnom, ajde. Gdje je zbog vatra, da sam to? Na zabav? Blablabla. Sve kad popimo metak, ja i Milanče. A dobro, bar ćete znati da su to likove. Da. Evo meni skar.
Evo ga Ivko, brate, sve nalazi. I kacka dvojka. Jaaa. I vest, vest trojka. Nekad ide, ide jebote. Da, brate. Šta ćemo to kad će prvi da padne, brate? Pa normalno. Pa znam, brate. To skuplja za drugog. Ej, i mene jebate, ano, kada hoće igrati igraću. Pobim cijel server. Nemoj samo dužbeš skript od onog drugara, jebate. Aha, vidit ćemo. Aho ga, idemo. Trebamo pike. E, ima ko SMG? Imam ja. Evo ti uprigušivač. Naša sam. Evo ti to. Ovde je M4-ku. Ovdje imaš jedan Uzi. Sedi pa ga puzi. Dobro. Imam i te tvoje kuće tu. Imam dva, imam quick draw i extended mag za sniper rifle. Najm. Koji ćeš? Mislim evo ti oba, bro. Ma ne treba mi ovo, samo extend. Zona je krenula, ajde što predaj ovo izgledamo i da se... se razmenimo šta ćemo sa puškama i... To, 20 metra k'o piru sada. Nek' se jeba. UMP ovde ima. Ne treba. Ovo ruk sad dvojka. Možda. Ovi šta tamo i ne treba. Primio. Da. Šta ćete im biti zakon? Prve metke sam našao za moje pokušane UMP. Sad ćete mi reći hvala ljudi. Kako bre imaš ovdje UMP kod mene u kući, brdo metkova. Pa ja sam tam vani nasao sad jedan, sad odmah buko. Evo ti prva kuća, ta ova ovdje, do te, gdje si sad. Do te, ista ta kuća, imaš na balkonu. Joj. Sada sad naš. Prigušio za svoj skak. šta nosite ljudi? Ja imam Skarel. Imam UMP. Dobro. Ivku ništa ne treba. Veljo. MK i Uzi. Koja je MK? Evo imate ruksak dvojka ovdje. MK, nije M... MK, on nije M4. Ništa, imam M4 i Kalaš, evo nekom hoćete Kalaš. Tako da neću nikad. Preglavi smo se jebote. Šta? Odrbi server. Ti ćeš Kalaš. Ajde, evo ti Kalaš, ja ću da uzem UMP, bro. Evo ti ovo, extend max za... A, za šta? Ja. Aj, pošto ja imam prigušivač na ovom snajperu, ko će prigušivač? Za? A za assault, AR. Imate ovaj M16. To ide na M16, ne ide. Ide, ide, assault je to. Ide? Evo ti. Da, da, assault. Milanče, dođi koji mene uzme jedno ovaj kalaš, ajde. Samo da nađem neku optiku, bit će... Uuu, evo je zona ljudi, ajmo. Evo ti, dođi ovdje, uđi ovo pokupi i odmah gas, kola. Koji lag, brate. Ajmo, ja nemam ni jedan medikit. Imam 10 pandažera, to je to. Ja nemam to. Ajdu, kurak. Ušao. Ja samo pain killer i energy drink i to je to. Čekaj, čekaj. Daću ti, ajde, 5 kad budemo stali ovih bandažera. Ajde Milane! Čovječe, zvarno svi mi taj kalaš uzeti. Ajde, trči! Tere. Milanče, skoro tu. Napokon, mi dao 3 knjige. 9 milimetara, ima to viška. Nema, ja sad uzmem 5, tako da mi treba. Imam ja 110, imam... Jepak, imao sam malo flash hider. Ja imam... ukupno 60 metaka M9. 7.62, imam 75 metaka, još nisam ni pušku napunio, znači imam 70 metaka. I to je to. Ajmo, turbo, turbo ljudi. Evo, ja ću pati prvi jebro. Neću, svi smo i... Neću. Blizu smo. Imam 15 bandažija. Ja imam jedan energy drink, 2 puta skop, 9 mm i 5.56. Nisam jedan skop našao ništa, imam dvojku. Znate šta, sad backpack. Da se nahilamo. Šiji
I da palimo mi odmah, brate, u Lipovku, brate. Evo! Jebot ti mater, motor, nisam ga bre ni video, jebot. Petka, prvo, drugo, sad motor, jebot, šta će biti? Kamen, malo bi bio kamen, ne, to bi je Ivko. Koji se rokaju vamo, ali koji ih jebe? Cijela je kutica. Kako, na pola smo HP-a, brate. Optike nemamo. Ne imam ja dva puta da ću nije. Jaj. Ići ti, Miško. Stori neki, stavi neki, neku kuću, nešto. Crveni. Ups, skloni plavit. Svojim sam plavim. Bravo. Provaz gore, piću u Lipovku. To ti kažem, brate, komu je mater, idemo skroz tamo. Mada će ovo biti u centru, ne znate, ovo će vući negde ka prizonu. Neće, ista situacija što je bila prošli put. Na plažu. Ne bi ja rekao. Ista. Isto. Ma kakvi, ovo beže od plaže, vidjet ćeš. I ovo će ići do... Ide, ovo ide, brate, mili. Evo, zatvora tamo. Ovako. E da, da, ja mislim da će... E da, ja mislim da će ovdje završiti. Neću završiti. Ali ajde da... Ništa cepe. U G, L, mislim da će završiti u tom čašku. Čega ba? Na mapi vidiš G i vidiš L koordinat. To bi dobro da mi stanemo i se zalečimo. Oni bunkri do... Pa se šedan prvrnu. Da vidi ga, oho, idemo. Imamo bunker. Može, može. Bot, imate svi po pola helpa, piču. Pa da, vidimo. Kiki svud. Bilo kuda kiki svud. Kakvi smo ko svatovi. Out of fire. Vidim ja da će velja zvučiti u nekom drvetu pičkom. Neće kasniti. I treg unutra je vod. Čekaj, ovo je M. 6, 2. Oko ovo kasno je. Ja nemam. Evo ti ovde. Skupte prvo sve što imate. Evo ti ga ovde. Ne, mislim prvo skupte sve što imate. O, nemoj da me nerviraš, brate. Kako te nervira jebote? Znači sam da skupi prvo ja se healam tamo. Opa. Ovo iznad nas. Dajte neki bandaž ako imate viška. Evo, ko treba dva puta optiku. Ups, evo ti ovdje. Milanče. Idem. Evo ti. Kako još bandaži? Ja nemam ništa, ljudi. Evo ja sam dao velji sve, ja imam još... Nemam više bandažera. Ja sam dao velji sve. Daj meni on. Ja nemam ni jedan jebost, ljudi. Kako? Ja nemam ništa. Ajmo nek podeli mi lanče, on ima sve. On pun ko brod, brate milo. Ne, imam još 12 komada. Ne mogu da izbacim, što je opet nemam broj. Mi nemamo ni jedan. Pa da mi jednu je. Pa ne mogu da izbacim 5, vidi opet. Ima Tommy Gun. Stisnem 5 i neće. Isključena ti je numerička tastatura. Nije. Jeste. Vidite, sad trči u čošak. Sad si izbacio još 5. Nije nikad skupio. Evo, bravo, 4 puta optika. Može. Evo još jedno probamo. Ovde je backpackova, brate, pun kurac. Pravi se za heal. Gde ti je ta? Evo, pixi. Pa ima, imam 416. Ja ću onda oduzem, ja imam 416. Evo ti ovo. Da daži, izbacio ovdje sad puta, neki neko sad skupio. Zahvaljujem. Ne treba pokupi sad, ne treba, healo sam se. E, onda ću ja ovako, evo kom, evo ovako, UMP ako neko hoće. Evo ti, evo ga, bacam ga. Evo metkovi. Evo sve što sam, evo ti ovdje uzmi. Evo, ko treba ovaj UMP? Ne, uzmi metko. Ti? Ja ne. Dobre, 341 metak za ovaj VSS. To ti je, brati, previše. Ma, rafalno 20 metaka imam sad ovdje. Koliko ih imaš? 20 metaka. Mislim, u VSS?
Hoću još? Ma da, nemoj zajebavaš, idi bro. Daj meni, imam samo 35 metaka. Pa eto vidite, daj. Ko treba 762? Evo mini, evo, ček, ja ga imam, ali nemam u šta ga turim. E pa jebik, moram naći čeku srodnu dušu. Dobre, 380 metaka, ne trebam više. Imam 15 komada, ovo je 762. Ljudi, ovo je bombardovanje, se završimo. Likovi su iza nas došli, pogodamo nić. Samo vi, kaverujte se, brate. Neka optika viška. Da, piksu 4 puta. Dobro. Ja, jel ćemo? Da vidimo gdje će zona. Zona ide. Mi smo tu. Ho, Milena. Znate šta, treba zauzmemo sad u šelteru negde poziciju i da se ne kreće. Ima neko tebe ko munice mora znam. Evo, dođi. Znate ljudi. Zauzmemo negde poziciju i da se ne krećemo. Čekaj, evo, čekaj, nisam ti dao, krivo sam ti dao. Znate. Hoćete na ovaj ulaz odak smo došli? Ček, samo. Ajde. Čekajte sekundu. Ajde, pokud to. Da gledamo s jedne strane, to bi bilo dobro. Sam se dao 10 metaka. Kako si ti dao? 10. Pa ostali sam tam još 50 metaka. Ne, ostali sam ti 50 još tam. Idem ja i ti do njih, ajde. Idem ja. Još bandaža. U, dva puta skop do jaja. Nema, dođe ovdje, ajde. Čučni. Imaš i ovdje, a, quick draw. To je za... Imao sam bio 70, sad imao sam 10. Čekaj. E sad, da stojimo ovdje, vedi. Samo da ima, dalje ovo izlaz, nije ovo izlaz. Koliko imate? 556. Molim? 556. 110 van. Ništa. Dobro. Gdje ima 556? Ne, pitam ko ima, koliko ima. Ja 90 ukupno, petko. Ja imam 30 komade. A šta ti koristiš? Skar. Aha. No. Sada kad jesi ti ošao ili? Naš sam u MP. Pa ja ga bacio, brate. Sa metkovima. A ne, ja sam bacio. Čekaj, kamo vidi? Da jednu poću zauzmemo, krećemo se, čuju nas. Da ih prepadnemo sa ovom, ooo, vi... Nemoj da me uzima neko ovo... Samo prepakujem, oći 556, ovo je 416. Ajma, da ću ovdje. Evo ima SKS i municija. Uzmi. Neću SKS, ja ću 762. Pa to je 762 koristi, da. Ne, kao sam municiju sam uzeti. Dobro, znači imamo dva ulaza, ljudi. Da. I to gledajmo. Znači ja ću ovam. Šta mi je bolje, M416 ili SCAR? SCAR, brate. Meni SCAR, zavisi kako kome odgovora, ne znam. Meni SCAR. A nije, M416 imam bolji fire rate. Jel? Da. Jeste. Jeste, bolji fire rate, sve ostalo isto. Znači M4 je bolja puška, brate. Čak i manji effective range ima ovaj SCAR. Da. Kako će nas čekati na ulazu kad bili zlo... Gledate vi onaj ulaz, gledate što? Ajde, tu smo. Samo bez kretnje, bez kretnje. Imam 762 kome treba. Ovdje uglo kod skara, pa nek pokupi. 37 živi. Imam 2 painkillera i 8 bandaža, ništa više nema. 5 bandaža. Meni bi trebao neke bandaže, nemam ništa. Dođi to da. Dao sam ti 5. Dođi ako tebe nema. Ups, ne ide napred. Pšt, zona ide napred.
Pa šta ima veze što ide, evo? Pa moramo napolje, ne možemo i da budemo ovdje. Jel sam rekao, Shelton prison. Sam ti rekao da beži od obale. Dobro, dobro, hajde. Nemoj mi sad vikati, evo te ono. Ima ovdje, moram ići, ima ovdje magreći. Kalaš, ko nema kalaš. No, šta ćemo to? Šta, idemo? Ajde samo u kom ćemo smeru, kako ćemo? Ali niko nije pokupio municiju za ovaj. Zašto? Kalaš. A ja sam izbacio sad. Aha. To upsu treba onda. Ups. A on koristi kalaš. Milane! Ne, uzao sam SKS. Nije bitno. Pa dođi, ovdje evo ti municiju za njih. Ima 150 metaka, dosta je. Pa i SKS ti koristi 762. Ima 150 metaka, čovječe, dosta je. Nemam dobro, ništa. Dobro, dobro, nemam, ajde onda. Hoćemo s ove strane da izađemo. Čut, čut! Auto ispred mene. Znam do njega, on još naprijed, evo. Jao bre, vidim Milane. Vidim do zvone, čovječe, ja sam zvone. Nema nikog ovdje, čovječe. Pa dobro, Milane, ne možeš samo trčati naprijed. Idu do mene ovdje ulaz. Pa to nema, ljudi malo pre se rekli sad ima, šta je sad? I sad nas čuj, brate, kako je ta banamo, brate. Pa normalno. Da. Ne znam što si toliko otišao tamo jebno. Evo bandaža. Čekaj, evo ti piksu. Moramo da uđemo tamo. Trče iznad. I ovdje Thompson, jel? Ups, evo ti. Hvala. Uzeli su auto. Uzeli su, mislim, ovog džipa našao. Ima neko neki booster. Ja nemam ništa. Nemaš ništa, Milan? Ne. Da, imam nepito. Evo, kacke dvojka ovdje. E, zona je krenula, moram ići. Auto ide. Gore. 165 sa auto. Na brdu, na S. Trojica, na S. I dole ide jedan na V sa 290. Idu dvojica. Dađima. Fuck, fuck, nokovan sam. Nemam pojma, dakle. To je to, lutovali smo se sat vremena da bi pali za... Nokovan. Ubijen. Odakle? Na 165, 150. 165 do 150, tu se kreće. Na sve gore, na ovo će gore. Moram ići. Da, da. Eno ga, penje se gore na SE. Da, vidi ga, vidi ga. Na 210. Sa 210. Pogodio ga jednom. Desno mi šeša jednom. Na 200, na 300 tu. Knock one. Lijevo tu sa taj gleda i to, super. Ko me gađa u pičku, Matinu? Taj isti, taj isti. Gore, nije, gađa mi s lijeve, desne strane neko. Ne, to je on. Da. Da ima desno ima... Kranci lijevo.
prelijevu. Kad si plavo izvirao da... Jo bože, zona. Odakle me u trku gađaš? Mamu ti jebem da ti jebem. Jesi vidio te taj pogodio? Iko, to je taj isti što te gađa. Nije me taj pogodio, pogodio me s desne strane. I ovaj sad pucao na mene, a tetku i neko drugi skina. Da. Moguće, ali taj je tebe pogađa. Ne, sad me opa, znam ko me sad ubio. Ali znam ko me gađa i jebio. Poginim li od zona ovakve neko? Ne, zona mi je na drvetu. Meni je zona točno tudi kod drveta, jel? Ja sam mogu joj da stignem bez problema. Ma ne ti pih. Mislim, Ivko je bio imao pola helta, a crvene krogari i zona bih... Ha, jem, pola helta, nemam... Ne znam, čudan mi je nešto ovaj OC server. Bar meni, ne znam za vas. Vratite na Acer. Ne znam koja je gazda. Dan. Ne, ja sam ovog što sam pogađao, pogađao sam ovim VSS, da se registrira. 4 metka Steam u tijelo i on pada. Samo što smo mi bili u gore poziciji nego nije bilo. Nisam morali ići uz brdo, ono sam čini niz brdo. No i bolju poziciju imaju. To. A imali su čim se healat, evo. Da, to da. Zato kažem, trebamo pokušati otići baš tam gdje je borba po roka sa igračom. Barem skineš nekoga i očistiš malo. Da, ali šta da uzmeš Ivice, tek, ti misliš kad padneš? Ne, kad skupiš opremu i tam miš baš gdje su igrači, daj kako. Kažeš ti. Padnemo blizu školu, na primjer, ono negdje. Igramo se, idemo na školu. Pokušaj trak je bilo, mislim neću. To ti onda onaj hangar gdje ide Andrej. Da. Tu se nagirati i onda krenuti na njih. Vidim da li možemo sad tako da izvedemo, može. Ajde. Svi smo metnuli marker. Dobro, ovi smo čuli ovaj. I to pun pro sljud iskače ovdje. Da, verovatno će i ovdje pun pro tako da... A, Milane, brate, da li si ti lud? Ko što si skočio? Slučajno stisnio. Pa ti mnogo što ne skočio. Slučajno ti stisnio onda, jebim što. Kad bi kabo bi iznad, ja sam kabo razklonio što se stisnio. Ja jesam jednom, ali ti si baš uporan. Ti si baš uporan, bra. E, svako na svoj marke skače. Da, naravno. Kako ono, kad lika upucali pištoljem, brat. I ovaj kaže, to je došla policija i kaže, ovaj, šta se desilo? Pa, kaže, imamo auto? Čistio sam pištolj pa opalio. I kaže, pa pet puta. A jebi ga, sam uporan, deču. To ga ne očisti, da. Okej. Okay. Ivica. No. Hoće u kangar. Daj neka vesta. To je moj point. Kurac. Nemoj da ulaziš u hangar. Ajde, levu kuću, desnu kuću, koji ćeš? Ja ću ovdje. A ja ću desnu. Ulaz u jebenu kuću. I odmah ruksak, to. To. Pa čim da, vratom, u serime jeva. Šta je tebe? Ja sam dve kuće prošao da ništa nisam. Koliko čovjek ima sreće osim sa time, vrate, to je čudo, bro. A ne znaš ti u divizmu? Maj. Nema sentri. Ne, za... Za Division je Bora, brate. Maj. Ne, Bora skuplja. Ali ja sam ti ovo u SKS. Ali Bora što dobije stvari, to niko nije dobio. Pazi, ja sam igrao ja i Nedad. I sad znači ono, sentri bio fore. Ja kažem, evo sad ću dobiti sentri i sljedeći put je moj sentri. Ja svaki put dobijem sentri. Kažem, Nenad, ti ću dobiti sad ovaj nomad i on dobije. Koji pobudio, evo.
ne znam dobiti disco. Dobiti disco, da. Šta ne nad? Dobi sad disco. Još da. Ma. Malo pište mi ne treba. Ako se dobije? Vest kod mene u kući ovdje. A šta ti poslao poruku, šta je? Ko? Ne, kaže Milan kom poslao mi invite. Nešto živ da će me poslati invite. Pa ne, vi ste bili dobri, zato ti kažem, što ne bilo. Dakle. Vi ste se baš voleli uvod. Još jedan metki. Pa od onda kad je tebe on provocir, pa meni dojadlo do... Gle, ruksak dvojka odmah, mi čekaš. Ima. Još jedan metki. Ja sam boga čovjek sad. Ko je tu šao? Backpack. Level 3 ja, ovaj vest. Jedinice kod mene. Ja, nikad nisam volio likove koje se za šta profiliraju, ali nema ništa. Dvojka vest kod mene. Ma. Evo se važni kad. Vamo nek se pravi. Evo vi tu gdje sam ja, pogledajte na mapi, molim te, tri kuće ovdje ništa. Imam šljem i jedincu. To je to. Tri kuće. Krasni šups. Da se obiđeno. Da, zašto ne, ste vi skočili? Sam sam bio, nije niko bio. Što ste vas dvojica došli na moj markere? Vest dva ovdje ljudi. Ajde da vas ja pitam. Pa moram te počistit malo joj. Ma nemoj, aha. Ima motor i idem dolazi. Izvini, izvini, gdje sam došao? Na moj marker. Taj marker, to što si ga sad stavio, to nije bilo tu. I nemoj da sereš. E, imate MP ovdje. Iha! Šta bi motor. Bila? 360 sam radio samo to. E, gore ti na balkonu, ovo je MP. Optike ko ima kakvu? Nikakvu. Evo, trebate ove kakvih metkova, ove medikita i te gluposti. Je li bio neko vas u hangaru? Dva first aida i 5 bandaža. 3 first aida, 10 bandaža. Dovezo sam vam motor. Jaaa! Imamo auto, imamo auto. Ništa, daj jedan velje, ja ću dam jedan milančet. Pušteno. Dođi mi, pa treba da imamo. Ja nemam vestu jebati. O, ja ću što ljeno. Ja ti pričam da je bila vest dvojka, brate. Gdje? Kuća. Evo ti jedan milančet. To je što ste mi ukrali. Ma ne treba. Kako ti ne treba, brate? Ma nema oružja, čovječe. Će bi first aid. Imaš MP tamo u kući? Nema. Čovječe, ste došao ovdje, nema ništa ovdje. Ha, tetka pokupio je. Pa nemam ništa, brate, išao sam s granatom, jevo. Pa joj nemam ni granatu. Ko Boško buh? Pa, brate. Evo mi lanče, daš ti. Samo mi u auto ili... Nema, opušti. Pa imam SPS, imam ovaj. E, pištolj sam našao, hvala. Ajde. Milanče, drži. Ma neću, teram dalje. A evo ti! Ma jok! Imam SKS. Nek ti bude. Ah, jevo te. Sad sam tvrdo glavo. Kad me toliko oči igra, nek ide onda. Čku matem. Ko babe, jevo te. Idemo na ovaj školu, ajmo na školu. Jevo te, 5 partija, ne mogu ništa da ranaj. Sred. Jevo ti tu igru. Piće školu, sad idemo pobiti ljude i uzeti opremu. Ali dobro, gledaj to malo sve drije strane, tebi ću učera zvoniti telefon u 12 i ti u 1 ideš na kafu. Neće, Boro, nikada zvonim, moj telefon prazan. Pa napuni ga je. Ja da oću mogu da idem da jebem, to je tako. Pa štedi struju čovjek jebat. Ne, ne. Jao. Naježio sam se jebat, kakak lopa je. Ispiti nizi da vas jedem. Brate, mire, vidi što čovjek napravio je. Brate, mire. Milane, kada ćeš ti za Srbiju, Milane? Ne mogu u Srbiju, čovječe, ti to ne svoćaš. Što? Pričao sam ti trećetno kad smo bili na sam. Aha. Interpol ga traži. Zajebo neke ljude i... A, ostao je, brate, on dužan 25 evra, ne smo dođe. E, jebno. Energy, yes, baby. Idemo gore, idemo gore. Šta je ovde? Mrtva šotra. Joj brate, vidiš šta čovjek sprema, jebote život. Naj, o. Što je? Šta, evo nema nigde nikog jebote, u školu niko nije skočio. Niko. Ovo ga jeste meni. Bar nešto, bili pen killeri. A da me jebeš. Ništa. Garaža, prazna.
Što stvarno niko nije ovdje skočio? Izgleda da nije, brate, šok. To nije dio škole, niđe ništa. Eto, ima municija. Ovo je prvo jebate, znam da su škole. Op! Prošao sam kroz. Ja sam u maloj dvorani, imam backpack, ne moram. Žijebale vas šotke. Ma daj mi šotku bilo šta, čoveče. Pa uđi u školu pa ćeš da dobiješ. Pa u školi sam, dvorani sam prošao sa tri sobe, četiri, ja ništa. Oni su lutovali valjda ovdje. Ma nisu ništa lutovali. Ko zna u kojoj si ti škole, brate. Tako je. Ja sam pet šotka. Mi smo u osnovi, ti si u srednji. Hvala se Stanić. Jeste. U, vidiš što je jakna dobra Vijetnamka, e. Crne boje, brate, i zelenje, crna boja. Poručite preko Facebooka, ma kako da ne. I znaš šta, čim nađem pušku, napunio sam municiju, jedan lik će mi dati one shot. Da imam osjećaj. Ja imaš ovdje shot. Ima placka. Ma treba mi placka. Vidite neku viška kacigu. Ima ovdje. Vrištite. Gore, gore, kod mene, ajde, koliko je. A ja sad ću se. Uf, vesta dvojka. Samo kad ja znao gdje sam, evo su te kajice. Kako novi thriller za ovaj Call of Duty. Gdje ga je Ivko? Kat ispod mene. Treba neko koje... Zajebavaš, brad. Treba neki, nekom red dot ili nešto imam. Što vas? Uf. Ne, evo imaš ovdje kod mene. Dođi na krov. Pička je jedna odakle mi... Aaaa, vidi ih! O, mamicu vam jebem. Ja, Milanče Thompson sam ti uzvedi. Igrači dolaz, ljudi. Vidim north, ih. North, north. Vidim. Drugo. North 15. 3, 4, 5. Kod Milanče. Odrade su. Evo kod mene igrača. Gotov sam. Neko me jebe sa brda, jel'o? Pihi, desno ti ima šljem, nisi ga na glavi stavio, izbe šljema. Pa znam, nisam ga našao. Eto ne, čekaj, desno, uniđiš u sobu i onda desno na desno, desno, desno. Oje, bravo ti ga. Ja sam imao... Ja sam ti sad pokupio Thompson i zvao sam te lijevi. Čekaj, ja dođem ja do velje. Ja. Se mi ne reorganizujem. E, ja sam ovdje na krovu. Kod mene lutuje jedan lik. Ha, spucat ću je. Iza, iza, preko puta iza ograde, tamo će sam poginio je lik. A da. Na S 150. S E. Ovo je loša pozicija ovdje da budemo na prvi. Ajde jebi ga. Gdje? Dakle, ovaj mene idiot gađao. Od ozdo. Od ozdo vas gađaju. Iza ograde van nije bio. Dva lika. Čekaj, vidim. Mene su sa dve strane gore. A možda se popneš gore? Evo ja penjem se, idem ka tebi. Ja se povukao ovako na sredinu pa... Projeca ovdje, south west, 210. Ne mogu sad da gađam ništa, imam ujem prijatelj. Na SV, na SV ravno je dobro. South west. Da, jedan lik. Vidim ga de, vidim ga de. Taj skin je bio i tet. Ali delimo je drugi, brat. Tu su idu, dvojica nas pokušaju flankati. Da. Znam. Ovo je tako glupo što smo izašli na krov, ja ne mogu.
Hajte unutra. Ostane dostane. Sam da dođe. Jednog sam nokovo. Gdje? Ovdje u zgradi, pravo ovdje. Kroz rupu. Onda da ide neko na da skoči na njega da ga... Hoću da riješ, čekaj. Čekaj, beži, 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 beži. Pa jevo te. Sad su popidli ubrzo. Evo dolazimo i drugi u zgradu. Jedan je na sve, opet van dole. Na sve je sad. Pogodio sam jedan put, dva put. Jel treba kao medkit? Oj, se popeo gore ovde. A, kurac! Pa de smoke ne smoke. Pazite... Nokovan. Znači još samo ovaj ovdje ostao. Evo ga ovdje, spušta se dole. Kako je glup, brate, stoji na mjestu čovjek, sam sam ga flakao, promenio sam pozor. Nokan. Znači ima još, pošto ovaj kod mene je nokan. Dobra, kill, kill. Dobro. Ovaj znači nije iz te ekipe, brate. Je, je, kill, ovaj je pao odmah. Da, da, ovaj drugi škod tih je da je nije pao. Možda su ga nokovo ili su ga digli. Evo, a, evo da li... još jedan. Fiks jedan kod tebe. Fuck. Ne mogu da prođe. Ne mogu što skočiti. Šta je, nokovan? Pa, brate, došli li, diže ga. Tu je, kod... Kod ograde? Da, kod crve ugrada desa strana, da, southwest. Kako sada siđem dole u pičku, mati. Stepence pa dole. Diže, dići će gove njegov. Tu, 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 stepence nazad. Tu. Ja ih ne vidim. Bombu pihle. Čuću. Jel ovde bili? Da. Znači. Na sada. Štitite me sad, ako vidite s prozora ljudi. Ja sam tu na prozoru. Čekaju me, čekaju me. Bacim bombu. Nokovan, nokovan. Ok, idem dole. Idem ja dole. Ja sam nokovan. Jebi ga. Prilazi mi, prilazi. Diza, diza ga. Ah, jebi ga, ne vidim. Dođi, ajdite. Požurite. Idi, vidite, puca ga Velja, odmah, on diže onoga. Puca Velja, puca, puca njega, puca njega. Tako je Velja. To Veljice, lutko moja. Tako, nisam vidio s koje igra. Strane, brat. Treba si mi tako, kažeš. Tako, tako. Ja izašao, krenuo sam na ovu stranu. E pa jebi ga kako. Pa jebi ga. Imaš medkit, nemaš. Imam. Okay. Evo ti 10 bandage. Imam 10, ne treba, daj Velja ako. Zona, rasta. Imam bandage, okej, okay, sam. First aid trebaš. Ima ovog luta tu kuće ovaj. Meni treba kaciga hitno. Dajte mi nešto brate, neki assault u pičku u materinu. Imaš tu Scar, leži tako. Hoćeš Scar ili AK? Uzmi, uzmi Scar, a ja ću AK brate. Može, može. Ima još jedan mini tu, ima, ima još i mini. Scar. Hoćeš ti Veljo mini? Ajde, može mini umjesto, a stvari... Žurka se, zona vam ide, e. Nema veze, uzit ću AK, nema veze. Treba mi holo. I ja kar ovdje kako ću ko. Ajme. Okay. Daj mi opet. Ima tečno tako loš. Treba mi nekada. Skopova koliko hoćeš. Nema, samo imaš redocaj. Ne, bilo sam, imao sam i dva skopa, to su da oni uzeli. Oni drugi što su ubili, imao sam skopova. Meni su dve stvarno... Koliko je sad daleko zona, brate? Pa nije daleko, možemo da stignemo. Ide, ovo mora popijem, imam painkiller, a imam samo jedan, do jaja. I ja isto sam popio jedan. Sad ću vam donesti ovo. Ovo je bio lep fight. Kako za koga?
Milanče, razdvojio si se. Mnogo si otišao, brate. Pa tražio sam bilo nešto da imam, nisim on. Moraš biti bliže da možemo da reagujemo. Možda ne uspijem da stignem, jebi ga vidim. Ček. Jer vidiš, ne, sad ne, mene samo trči, samo trči. Nemoj da staješ zbog mene. Mene ja sam to, evo nema te, veze, ja ću da uletim tamo u... Ja sam ti uzeo i rekao sam ti, znaš sam ti to mi gaš. Ja sam tole sve ulutovo tamo prošao, gdje sam zona. Ti što si išao, samo a ništa pravo. Mi se znaš. Ništa. Ja sam četiri kuće prošao, pet. I te dvorane i tam dole, ništa nisam našao. A zato na krovu bilo opreme. Znači imat ćemo minutu da se ishilamo i da krenemo odmah. Ja se hilam. Čekaj, ja moram ući u jebenu zonu. Imali smo tu motor. Ako možeš Ivice, dođi motorom, brate. Ja, ne, ne, tu sam 20 metara, 30 od vas. Uzmi motor da imamo za sljedeću, brate. Ali jebi ga, prošao sam ga. Ne može, poginit će ako ga uzem. Dobro, dobro, dobro. Samo ti uleći u zonu. Vertical grip, jel treba ne? Ma imam neke gripove na ovome. Treba mi 4 puta scope za ovu pičku. Ja sam imam medical. Red dot. Pa treba, nemam, imam samo bandaže, nemam ni painkillera, ništa nemam. Evo ti dva. Daj meni jedan. Da će ti čekam. Velja, evo ti dva. Dobro. Auto medikitove. Pixi, evo ti jedan. Imaš imate bandaže, imam 20 komada. Imam. 6 komada imam. Evo sad ću ti je izbacio. Čekaj. Evo ti bate. Evo ti 10. Dao sam ja 9 komada. Pain killera, šta si rekao? A, energy drink. Nebitno, jedan, koliko imaš? Evo imaš, uzmi ti. Uzmi to, bandaže ovo. Ne, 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 bandaže mi ne treba, imam dosta. Evo ti. Bandaže uzmi ti. Evo, odmah, energy drink. Uzmi bate još ovih bandaža, 5. Ne treba je, brate, imam 15. Pa, ja imam 22 još, jebate, uzmite to. A dobro, imam ja 20, tako da... Pixi ti uzme. Ja ništa, mi možemo da krenemo, brate. Krenemo odmah, moramo odmah da kreći. Da, da. Ne, ovo je bilo super. I meni se svidjelo. Bilo je super, ali jurimo, brate, zonu. To nije super. 15 sekundi. Prr, nema šanse mi ovdje izvedemo, brate. Vidite gdje je zona, pogledaj gdje je zona. Nema imam, šanse. Imam ti bagi sam, ako hoćete. De? Pa kako ćemo bagi, brate, ne možemo svi vidjeti. Ja vezaj, vi će opet, ja ću vidjeti ovdje ima. Zato kažem, treba si uzmeš motor, brate. A jebi ga, daleko mi je bio zona. Ništa vaše markere. A kurac, krenula je zona. Ma nema šta, ovo smo rip, brate. Kaka, kurac. Pa jebi ga, brate, šta, nismo mogli drugačije, šta sad? Pa znam, nego mi, razumeš, idemo u fight, izgubiš vreme i šta? Imamo opremu i šta ćemo sad? Jebi ga, pa nismo, uopšte nismo obratili pažnju na vreme. Ja sam govorio zonu kad su lutovali te ljudi. Imali smo vremena, ali ne možemo... Ne to, jebi ga, jasno. A gledaj, druga je fora sad što ne, ime, to je nesreća da je zona baš tako pala. Šta sad? A i to je. Eto, dvojica nek se najviše helta da uzme. Ište vi, ja ću peške dokle stignem, ako uspem da nađem negde. Cepajte i bagi. Uzmite bagi, čovječ. Ajde neko, ajde. Ajde, cepajte bagi. Uzmite, ja imam iskito, imam, mogu se liječiti. Pixi, upadaj tamo. A dok dođe velja, brate. A hilo, zbog si se hilo dok sam došao. Moram energy da se iznam, jebi ga, mnogo sam ložio, brate. Stante uzmite metke i onda piče dalje pa možete svi vas dvojice. Ti igrači ili sad je stane? Stane velja da se healam. Uzmi painkiller, uzmi medikit. Nemam ništa, imam samo ovaj medikit i to je to, ajde. Ček! Au, velja, obela. Stani, brat. Pašću. Sad će paspot. Ja. Eto. Sad vozi. Nemoj, vozi. Nemoš tići. Nemoj da se pomeraš. Pa ćeš, brate. Dići ću te. Neću, bre, brate. Ajde da padnem, šta me briga, boli me kurac. Odmah uzmem medikit.
Ne mogu da stignem za to vreme da uzmem, razumeš? Hajde. Ujebote, koje usadno. Pa ima onaj, brate, zeleni je. Pa ima onaj u zadnjoj sekundi, bo da... Samo da se malo pre nisi pomerio. Da. Jer ja sam bio bukvalno na pinklu da se hila. Imam još jedan first aid, tako da to mogu tebi da dam. Evo, ja. Kako ćeš, ako možeš? Maš plavu. Pa gde ste na brdu, mamu vam jebem. Gledaj gore. Pa da. Sa grozom, govno, brat. Jedan lik. Jedan lik, jebeni, brat. Pa da ti jebem seme u pičku usranu. Neće ti skreću za vam, dalje ja sam u kurcu. A sad još više počinje da bije. Da. A jedan dok ne mogu je, što duže da preživim. Ako možeš healer ti ima. Ma nemaš čim više. Znam da sam mogao doći ovaj pičku. Aj, prokite se još malo više dupu da mu možeš prijupeti. Jebo, to je nosi i mini. Ovaj na A je ubio sad još nekog sa minijem. Da. I am invincible. Daj. Ne, na A je nešto, A1. I am invincible. Nije to taj. Nas je, kratko, 4-5 slova ima. Daj nas skem. Agera možda. E da ga jebem sad, ne znam. Evo ga, ubio je Ageru. 5 smo. Wuhuu, 10 smo, šta lupar. O, se krljaju, brate, mili. Dobar je bio fight, ali... E, dobro, jebana zona. Ali dobro. Znam pa. Nismo gledaj, da smo ih pobili, a da ih nismo lutovali, ništa nismo radili. Da. Znači, a morali smo, brate, da uzmemo stvari. Ja sam imao samo UMP, brate. Znači... I to sam ga gađao s daljine, dva put sam ga... Ali pazi, ne mogu da verujem da niko nije došao u školu, brate. Odmah skočio na školu. Niko, brate. Vjerojatno su ti likovi bili tam kod školi, dole sve pokupili, onda vani čekali da neko dođe. Ma jok. Ne, došli su. Oni su nama došli s leđa. Prva grupa. Ja ti mogu reći, mene su tu dvojica sasekli dole odmah. Vi ste vidjeli one druge likove, a tu dvojice su bile dve grupe, razumiješ? Mi smo dva tima pobili sad tu. Da, dva tima ste pobili. Jer ta dvojica su dole, ta su mene sasekli. Jedan s jedne, jedan drugi i druge strane. Ja sam se okrenuo da pucao na jednom još, ali par puta ga pogodio. Jednom, dva puta sa pištoljem i to je to. Jer si imao onaj revolver, ništa da što imao ni pištolj. Ja bukvalno ništa nisam imao. A imao sam Armor 2, backpack i skopove, redotove, sajtove, magazine. Što god sam našao pušku, mogu sam kompletno da je spremim. A nisam ništa našao. Čak sam municiju... A kad ti ja dati onaj SCAR, ti si rekao ne treba. Ja sam pucao cijelo vrijeme s ovim... O, kak se zove... Sad ću vidim da li mogu da se ugasi u vodi. Da. Može, a? Da. Znači. I glavo. Što znači ne bacaj na nekog ko je blizu vode. Tako je. Ali niko neće trčati u vodu. To me problem. Jel, ne može pucati. Kažu, magla teško, mislim, redko se pojavljuje, ali... Ali je, dobro. Kako idemo, kako idemo? A, smo na prvim mjestima i evo. Pa ćemo ovdje opet ono. Može, dva tu, dva ovdje. I nađemo se, pa otmjeno više luta će da bude. A ja da ima crveni? Ja sam na zeleni.
ko će sa mnom. Ajde, ne znam čekaj. Sad. Jebi ga se bio. Iskaču likove. A, idu na školu sad. Evo sam na zeleni kren. Ja na crveni. A Milane, opet si kasno iskočio. Ili ga opališ kad ne treba, ili... Do nove godine će znati kako treba da biš plan. Neći ti Milanče, zeleno, crveno? Pokušali ću, da su daleko. Kako pre daleko? On je iza nas iskočio. Ja sam u biti stisnio, kad se vi izašli, on sam ja stisnio. Pa da, ali si otišao na drugu. Mi su gledali na mape. Dobro, nema kako se zove još uvijek, trebamo. Nije bitno. Ja tvoja su kutio za slatki išima za to. Nisam bilo na trebao. Evo te ja prošli se nađem. Leteo nas. Otvorio sam Haribo dozu. Pik snu jednu. Pa da to. Jebao li te bom bom. Bilo važnije. O, koji lag će nam brate. Pazi, jebate. Ušao sam u hangar, 3 medpacka, a jebate. Daj mi shotgun ili nešto. I optika 4 puta. Jel. Ja sam bacio. Okej. Okay. Još igao sam. Hehehe. Nisam tako da rekao da nisi spao. Jesi bio hangar i igao? Da. Ah, jebilja. U desnoj kući jesi bio? Nisam. U redu, idem u desnoj kući. Mamo ti je... Pod mene trči lik, udaram ga pesnicom. Maks, maks te gubio. Imam pištelj. Ups, maks. Ups, makni se. Maknio sam se. Ja rekao, ti si tu, jeba, tu voziš me u kuću. Ne, pa rekao sam idem u desnu kuću. Koji kurac je? Ti si došao u moju kuću, jebote. Lepa. Uleču se od bombone. Nisam našao ništa, pušaka, ruksa. Ja sam brdo municije sad pokupio. Ali pušaka ne njente. Tooo! Ja sam našao tvoje kuće šta upsa. Ne, to sam kuće obio. Ako ideš u... A ne, to nisam bio. Ede, ima Thompsona. Ti obišu sve ovo? Ne znam, brate. Jesmo, idemo kaj njima. Ja samo pištelj. Au, bombardovanje, brate. Ti... Te, samo pištelj imaš. Samo pištelj. Stani. Da. Idemo crvom koći, ti stoje desno, idemo koridu. Da. Ti izađem iz zone. Imaš ovdje VS kako nemaš. Nemam ništa, idemo ljubo kući, bro. Evo ti ovo. Tommy gun! Može se stavi optika na to. Ne može. Flash hider ne može ni to. Rip. Dobro, imam barbu. Sine, ali je puklo ispred mene. Usra se živ, brad. Usrasi se. Zvona jebati.
gdje smo u zoni? Jep. Jel se našli oružje kako? Ima bim 16 nema. Meni Velja dao ovaj... Kako zove Tommy, inače ništa nisam našao. Pištar Ups, sam. Imaš ti šta? Ovdje imam backpack ovdje. Ja imaš pušku? Nema. Imam M16. Dobro. Pa imaš pušku znači. Kaže imaš pušku. Imam M16. Nemam munice za M16. Evo ti shotgun jebote. Ali sa ovih strikaju. Idemo na školu, šta? Da, da, pa šta ću jebote? Ja nemam ništa od... Pa ne, ne idemo na školu, ne idemo na školu. Ajmo na ruins. Ajmo. Dođi ups, evo ti shotgun. Pa gde ćemo bre na ruins van zone jer? Aha. Gdje ti trčiš jebote? Pogrešno. Usim ispod tebe čoče. Evo ti municija. Ruins nam je samo ovako pravo. Extended SMG možda viška. Petke, šta imaš ti od puške? Kalaš i M16. Evo ti optika 4 puta. Aha, imam na ovome. Okej. M16. Ništa, čuvaj to pa kad nađem. Uiii! Mrš u pičku materinu i zid. Hoćemo od ovih žutih prvo da svratimo usput ili idemo direktno na ruins? Idemo prvo te žute pa jebim. Dobro, one su na brdašticu tamo. A pazi, tip je ladno ušao kod mene u kuću i gleda mene, uzimam puni pištolj i stoji kušao. Mislim da ga neću pucati. Budem. Možda ti je rekao da je friendly, nisi ga čuo. Don't shoot, I'm friendly! Jing jing ho ho! I know you. Jing jing chong. Ovdje je sve lutano. Pa nemoj ići tu, jeb. Idu za nama, Milo. Milanče voli da se odvaja, brate. Beži, Milanče crveno! Sad će te upali. Pazi, gađa Clinton od ozga. Merkelova. Ovo je super kad dođeš do zone zadnje, ono, ne vidiš ni kurca, evo. Meni se dopada ova magla, ne znam. A ovako treba non stop bit. E, a kako je dobro, kažem, ona one shot girl što je igrala sa ovim viewerima njenih. Ovaj, znači oni igraju kao zombiji, a njih 8 igraju kao ovaj... Ma to oni, to je ona napravila custom server, ona ima svoj server i onda napravi šta hoćeš, isključila je vozila i stavila je brate njih, razumeš, svi ostali su zombi, a njeni prijatelji oni putuju si, onda se oni treba da prežive normalno. Pa igraš, nemaš ništa, znači samo udaraš ti kao zombi, ali brate. Ne, ali mislim da su ovakve da je kao zombi. Otvoreno. Ali brate mili, opet, jednog su i ubili. To što sam ja gledao. Znači od njih 8, ostala je 7. Okay. Ovo je otvoreno sve. Jel' ko treba first aid i to? Ja imam jedan first aid, 10 bandažera. Tetka, ti? Imam first aid, imam 5 bandaža. Ups, ti? Nemam ništa. E, pa reci jebote. Ah. On ima čokoladu, boli. On sad uživa u čokoladi, jebe mu se. Nije čokolada, Haribo. Ups, dođe ovdje. Aha. Još bolje, brat. 600 grama. E, u ruinsima ima ljudi. Ups, dođi pokupi ovo, jebo. Ja sam u kući, čoče, jedu. Pa nema ništa. Maaaaklj... Evo ti ovo. Da ovo nas... O bre brate, tišina jebote. Sam rekao da neko puca u ruincu. Nije, ja sam pucao iz pištolja. Nisi ti pucao iz pištolja. Jesu. Na upsa sam pucao da pokupio ono. Dobro, ja idem. Ako me ubio... Jebat ćemo se. Evo, tu sam jedan. E, pazi šta sam vam rekao.
Svi smo tu. Čeka vas pola sata i... Ovdje ima nešto, da li je to first aid ili gorivo, gorivo. Rosebow. Painkiller. Maybe. Šotko. Najmijem. Ovdje neko bio. Nije kurac, ovdje je painkiller. Nije bio. Zato što ovdje vidim pištolje, a... Evo ga jedan first aid. Ajde, okej, hvala. Nego vidim pištolje, a nema municiju. To mi je malo čudno. Evo u MP jeba. Ups, evo ti u MP. Nisam ja u... Kažem ups, evo ovdje. Imam red dot, koliko hoćete. Ajde, daj mi jedan. Treba će imati. Ajde, dođu ovdje. Ima ovaj... Čekaj, skupljam ovdje što ima čoč. Evo ovdje level 2, ovaj... Vest? Kad si... Imam. Nismo u zoni, nismo... Nire, te, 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 te. A dobro, tu je zona u... Vad na mene, ups, imaš UMP. Čekaj, ovdje ima i se oružje nešto. Fix za tebe ovaj 45-icu. Nice! Imam ja 15 komada. Oh, 53! Likovi, lik na crkvi. Okej. Penje se gore. Ups, nešto po ovoj OMP. Da, leko se idem. Obratite pažnju. Čekam ga ovdje. Šta se našao? Nem 16, ljudi. Evo, čekaj, evo ti UMP. Pucam na nekoga. Ali ovo govno neprecizno, brate mili. Nema optike. Sve sam izmašio. A, gde je? Nord. Tačno nord od ja kako gledam. Otišao ovdje u žbune gde zalego je. Ovo je žbunjić prvi između mene, viš gde sam ja? Tu je negde, sad. Magla bre, brate, ne vidim ništa. Idem da flankam, pa šta bude. Pazi, ja sam uz desne, s tvoje desne strane, ali... Daleko si ti. On je ispred tebe tamo, šta? Tu je negde zalego, viš da ovo je žbun? Ispred. Pa ima 5 žbunova ovde kod mene, jebao. Vidiš da sam ja, brate. Pa ispred. Ne vidim, nagla je. Pa, brate. Voro, u kojem je žbun? Govori. Gledam kola, brate. Zalego je baja. Ček da bacim bombu, već. Tu, ako ti možda ga vidiš sada. Aha. Evo kacam. Kurac! Ćao, gotov je, gotov je, gotov je! Prestani da pucaš. Šta ima taj baja? Ima helmetiće, ima municije. Pušku neku. Kakve municije ima? 7, 6, 2, 5, 5, 6. Može AKM. Može i ovo. Evo, 4 puta skop kome treba. Imam ja. Uzet ću ja, da ću red dot ako će neko. 5, 5, 6, sve ste pokupili. Pa ja nisam ništa, nisam tisku malo ili. Pa onda mi ne vredi, brato, šta sam, kurac, uzmem 4, F16. Pa daj mi onda AKM. Mislim, ne znam što imam je lanče. Hoće neko red dot. Imam. Evo 4 puta optika, ako treba ko. Meni treba red dot umjesto ovog 2 puta ako neko hoće da se... Evo 4 puta optika. Evo ti red dot, spacio sam ga van. Evo 2 puta optika. 5, 5, 6, imam 7, 62 municije, to mi ne treba. Evo 45 municije ovdje. Evo puno, 200 metaka sad, 7, 6, 5 sam skupio.
Evo moj, 762. Evo dva puta kome treba. Zašto ja, brate, imam level 1 backpack u pičku materi? Ne znam. E, imate tu 100 metrika, 762. To sam izbacio, još nešto, čekaj, 45. Mislim. 9. Meni treba... Pičel, taj ovaj pijučeš može ići na... Imam još 556. Koji? To što imaš na... Ne, to tetka ima. Ili ima neko extended magazin za SMP? Nemam ništa, jel. Doslovno nemam ništa toga. Čekaj, M416, to mi ne treba sve. Neko ide. Auto! Prošao je. Slupali su se mešine. Meš holo ovdje. E, zona, zona, zona. Idemo, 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 idemo. Ajde, trči kretenu jedan, vidite. Jel nam blizu ova? Da, da. Da, da, stižem. I odmah da plivam. Na koju stranu ti idem? Ček, ućemo u vodu pa ćemo biti u zonu, da vidimo gdje će se... Nema nam krivo, timo ovam. Opa. To su oni šibaju, a? Od sniper house-a tu, da. Ovo je sniper tower. U, dolazi još jedna grupa. Da, da. Ček, ček, nemojte pucat. Imam bre pregušivo. Dobro. U kućici gore, jedan na prozoru. Nokan. Gdje ovo je ekipa što je bila? Jednog jedan ulazi u... Pa gore. Mislim da su svi gore. Jedan dolaz, dolo ide. Da, jedan dola. Idu stepet za gore. Jednog sam nokao. Kill. Kill. To si, tog si ti završio, Igor. Da. Što se dešava, jel ovo je umro? Ovo je iza stepenice, da, da. Ovo je tu iza stepenice. Ne znam ali ko ostao gore u kući. Je da vidim šta je sa kolima. Ovo je crk u auto, šta? Da, da. Jedan smo izgađali, jedan. Jedan je dole kod stepenice. Ima još jedan dole, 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 dole kuće. U kuću je ušao. Da, vidio se ga. E, van kuće, van kuće. Bacam bombu. Ovo je nokan dole. Nemam. Ovo je u kućici. Idem. Zona 10 sekundi. Ovo nije... Cijepo sam vrata. Nije dole. Gore, gore. Ne, ne, ne. Dobro. Noko me, noko me. Gde si? Tu sam, tu sam, pazi, on je gore, tu na vratima. Da, da. Ajde, još ide. Ide bomba gore, ne ulazi. Ne ulazi, ide bomba gore. Dobro. Ne mogu te tiši, ne odbi se. U onoj maloj kućići je gore. U malom odbi. Aj, jebem ti, fam je. Ma, zapali. Jebate. Ko je bacio?
Ja sam bacio. Evo ga ovdje kod Burića. Zapali me, sad će baciti pas. Prije, pogine od vatre. Moram da me digneš, Fiksi. Pičko. Još malo mi je ostalo. Jebi ga z... Ja dišem Ivko i... Bacio sam onaj molotovljev, odbi se od onog ovneta, od rama. Neće stići da me digneš. Oće. Neće, neće. Fuck! Kupi, kod mene imaš medkitove i uzmaj. Ček, ček, moram i lančeta da digne. Imate sad jebi kao kurac. Imate, ovaj... imaš sad sve živo ovdje, i painkillere i... Kupi sve hile se i to je to. Nisi, Velja, trebao da ideš, bacao sam bombu. Pa kakve veze ima, ti izba... ona ispala dole jebote. Pa znam, ali jebi ga u brzini sam. A odi na mene, tamo gdje sam ja pao, imaš Milanče, medkitove. Milanče, ajmo brate. Čekaj, moram se hila čoveče. Uzmite medkitove kod nas. Ova zona sad, brate, bije. Pokupi sve što možeš od nas i... Kod mene pičke. Imaš, kod mene imaš isto pun kurac stvari, uzimaj. Full, puške u fullu, sve živo. Da. Brže to moram malo da radite. E, sad sam bez veze. Evo. Uzimaj to odmah, dva painkillera krkni da imaš, brate. Nemoj se zajebavate. Hilaj se metki... zona, brate, ljudi, znači... Ajde, tera, idemo, nema više. Imate kola, ajde. Uzmi ovo... Ne vredi, znači ne vredi, brate, ajde, idemo. Ajde, menjajte mesto! Player... Kako player on... Player already in seat, what the fuck? Fiksi, kako trčiš to, brate? Fiksi, šta se nisi sjeo, sam sjeo? Milane! Aj, ajde! Vozi, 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 vozi. Al ti nisi u autu, jebote. Pa nisam. Pa nisi, brate. Pa nisam uzim motor. Pa da, ti si tu jedno vrijeme trčio. Da, ti strčio, kažem, ajde da mogu voziti iz van auta bir. Ja te čekam. Znam reći. Šta je ovo sad bilo, jebote? Ja ću zovem sad pogledati. Mora staneš, pukneš pre medikit, jebote. Nema medikit, imam samo bandažu, to me ne može hilati dovoljno. Fiksi mora da pukne medikit. Evo, pucam. Uhu! Milan odleti! Super Dacia! Vozi. Na, koristi sve što imaš sad. Odmah vozite tamo na polje. Odmah u polje vozite. Yeah! Milan je u sredinu polja. Ili tu se negdje zbukirati. Auto. Ne, kako bre, aha, ne mogu više. Dobro. Što je ovo? Neće da se hila. Ne smiješ se uvoziti, moraš stajati. Moraš stajati, brate. Zašto bi vidjeti zone? Pa da, znam, ali bi ga zato metke podrebali. Ajmo zonu, ajmo zonu, Milanče. To ću pokušavam. Moram se hilati, da ne padim. Hilo. No, on je van zone. Stao. O, jebeo te. Pazi, Pixi. Jebem ti, mater. Okej. Okay. Ništa, tu se zvali, negdje još buni, lezi po kucu. Auto. Da, je Milo. A, to je Milo. Gdje će biti sljedeći? Napred, pravo, napred. Ne? Pravo, piči. Imaš tam gdje ups ide, tam gdje ups ide. Da, da. S desne strane pucaju. Ups, uđi u zonu i stavi ovaj auto. Blokiraj tako da ti niko ne može doći sa guzce. O, znači, kurac krivi. Ajde ga nađem sred polja. A ne, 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 ne sred polja, na zonu. Tu samo stani. I stak si za auto. Ajde, znači, čovječe. Gdje će ovo ići? I čekaj poziv. Ovo će da ide ovam. Tu negdje. Ovo će da ide od ova dva žuta polja ka ovom desnom. Da, pa više sam označio, ne znam da li vidiš. Ne, vidim žutu, to je tvoje. Još će ići, da, pa tako nešto. Ajde sad tišina, nek igraju. Niko ništa ne govori, to je to. Smo redo, da li imam kolo, jo.
brate, nisam uzem. Ćemo ovako. Čuti, Kenji. Dvajest dva. Gde su bili oni, brate mi? Pa da su tu bili, koji oni? Pribušivaš samo kada imam... Pa tetke imam. Nisam stigao da uzmem, brate. Pa na pušci je bio, nisam trebao uzmeti. Na pušku... Sam ne znam da li sam kod njega uopšte bio. Nisi bio, Milo. Sorry, jesi ti si bio kod mene, ja pravim, verujem tebe. A dobro, nije bitno. Nema veze, sad je gotovo. To dakle na pucolik, jeste videli možda? Ne. Ja sam dole. Pucaju sa 15, 30, tu. Ne, North East 60. Mene je bio neko pucao, nisam vidio dakle. North East 60. Ne znam. Nemo, ja sad ću biti... Milanče, ti si u zoni lutko! Da, da. Ja sam tato došao dole. Pa nemam hila više. Ti si puzi, brate. Čekam, provodim da li će neko da krene. Dvadeset ljudi, prate, mili. Neko gađa sa karom. Fiks, ti možeš krenuti. Vidim li krenu ga na 505. Nema još pucat, pust nek sam još. Neće pucat, nemam se presun, nisam pucat. Ovde vidim auto. Ovo je jedan što vam pucat će mi doći sleđa. Probam ovako, brate, da uđem u travu. Tu ti, evo dakle ti ideš pih i tu neće bilo ništa pod... Tu kod auta. 15. A pih ti uđe u zonu. Nađu. Odavde me ima. Tog sena tu. Zona ide. Da, ja sam već krenuo. Uzi brže, bre! Odi prema onom stogu tamo, on je bali. To je tu sebi. Idem samo pravo da uđem u zonu. Evo ga, liko ovde, ne to je Milanče, idu kurac. Jeste lik tu? Nije Milanče. Heal. Okay. Ulazi u zonu. Sada rekao to je da li što bi pucao. Vidiš što on ima metke, te koristi. Sad se napucajte do kraja. To radi. Lik ima first aid. Moj, ušu. Nisam još. Uzmajte granate obično. Odi u žbunju. Sam neću. 16 ljudi, brate mi. Trebao sam tamo da idem, moja greška. Ču. Dozgo neko bije. Još malo u zonu. Dađi Milana.
Pusti. Probam ovako, pa rizično je, ali... Ću. Ups, nisi u zoni. Sam u zoni? Nisi. Kako to da nisam u zoni? Sad si. Eno ga lik. Ide do stoga. Ma mamu ti jebem u pičku. Nokovan. Nokovan. Pusti. Nokovan sam i ja. Ups, ne. Čuti. Diže ga onaj. Mislim, Milane bolje ga ubio. Milane. Kako sam ti ispromašio, pičku materno, vidi, niz brdo ošao. Gađaj, slušaj, kad si tako, kad ležiš, gađaj samo na desni klik, nemoj da pointuješ. Drugi. A ono tamo si trebao... Sva trojica su bio, ceo tim je skoro bio tu. Da, ceo tim. Da, ali ja sam to... Da. Da još nismo pak nisam pogodio. Pa jebi ga, brate, šta sad? Pičku. To je tip si gađa, ono sam njega mogu pogoditi. Ja sam onog jednog nokovo, drugi me ubio. I digo je onog lika, ako ga je digo, ne znam što je uratio. Drugi. Jaaaj. Treći put danas, brate. Jebote. Sad će da padne čike. A jebi ga, sad su, znaš šta, bez veze sam ja pognao i tete. Ja moram da zjedem nešto. Ako hoćete, sačekajte 5 minuta. Vam sačekat ću. Ja sam pola kila Haribova za tu pojavu partiju, jebote. O jebote, nikog nema na divizionu jebote. Svi zapalili. Dobro, Tomo i ova igraju na onom njihovom. A Kapo igra čita Visusov dan. A? On igra do 3 sada. Do 3 je igrao 4, brate. Jutro su 9 je usta da igra. Ono će radi jebote ili šta radi? Ne. Danas je bio u školi nešto malo. Ko bre? U školi? Ne, ali kako je gledan njega, jebate, on je od jutra do tigri. Tjedan bio ili bilo je vikend? On radi. A šta radi kad je na govno jebate ovo motivišan? Nek' sam sliče šta radi. Pa šta radi jebate? Radi veliku firmu za što pravi kartone. Pa to znam da radi jebate, ali... Ček, on ima... Znam čak i njegovu šef. On treba da uskođe ovdje kod mene u pošetu. Mislim, ovdje na poslovom treba da idem. Ide u noise, to ti je mjesto odmah do mene. Düsseldorf prestaje, noise postaje. Ja sam bez veze pobijan sad, jel' kod onog... ...od bijanca. Samo dve kričke krema da smažem i to je dom. Ajde, samo ti jede. Ajde ti pripa. Ajde, prase jedno. Smiješ ti meni kafu skuvat? Da, mogu bi ja sebi dan primijeti. Ha, idu svi jesti, evo, tajmo večer, kasno. Da, moram i ja sad ovdje.
Boro, ti ste dijeti do predelja. Jesam, jesam. U, 12 sati je opoja. Šta 12 sati opoja? U, jebote, stvarno. Zato i nema nikog na Discordu. Uopće ne pratim vrijeme, ne pratim ništa. Da vidimo, šta je ovo, Severina. Novi spot. Izbila si se, bok ti, još su veće nek što su bilo. Dođi. Sam ti me pući u grupu. Isus te, evo, ali ona nije pumpala svi se, ona niko nije. Moja. Boga ti ovaj spot, da neću ostati na Discordu. Moje. Kako je si ti kreten? Neki balova s njom pio. Pa je ovo neki plavušan, vidi kakav je. Pogled ti njena, oprosti je jebati kak je narasla. Moje... Ovo je li nabuđeno, vrate, ili nešto, ili... Brate, ja. A vidi ovog plavuša je... Ajmo, ready! Ko je si ti u pičku, neki Leon je. Ah. Evo, što smo to pokušali. Izjedili ga, bate. A, brate, njoj su svi se narasli preko noći, evo. Kome? Jela kvaca, brate. Kome? Puštaj! Ko nije ready? Ja. Eto. Zauzio ekipku, gleda ovaj, V-mail. Da, da. Čije, bre? A Severine, novi spot ima. Ne. Balavcem Leonom jebate, mali je biber. Da. Pa, vjerovatno se kreće s njima. Naravno, normalno. Brate, svi su sve narasli, ne, dva ne, de, nisu više ono D, evo, na ono, 4 puta D je evo. 4 puta D? D. D, evo. Znači I onda. Or D. Ne, stvarno, IT je najveće, u biti H, u trenutnom to je bio moja bivša žena i to. Znači, Ivice, možeš da se ugaciš od vatre, da znaš. Pa, znam. Pa nema a, vode gdje bi ja pika zapalio, jevo. Zapali ispred. A sam se sad ubijelila, jevo. Jebi ga, ja hoću ubit nešto, onda me neko zapali, pa bih pokušao ubiti, jevo. Motor, auto, sad gled, sad je počela i ono, bombe, mortno teli, to je jevo. Nema, pa prelazimo na jača vatrena sredstva, brate, šta ti? Tako je. Kako bi ja skočio na ovim milite dana? Mogu li, evo te, vuče me, Leono. Ajde, vuče mu. Piki, džini, skačemo. Još mulja ovaj parčić. Evo ga. Džini, skačemo. Gdje? Hoćemo na farmu. Ne, budući. Ne. Da li možemo tu da stignemo, velje, va? Pa ne. Ne. Ajde, rese sad. Aj, farma. Skačemo farmu. I skači. Brum, brum. Blizu ovaj ulaz ako nam treba. U, lik skače.
Jedan je kod mene ovdje. Tu sam ja. Jedan je pao s desne, s leve strane. Uuuu, ja imam lag. Ja sam 10 put ulazio u kuću. Jebi ga. Ivice, preko puta su nam. Okej. Okay. U kući, da znaš. Dobro. Ulaziti u kuću. Malo se zajebao. Fuck me. Ne! Mam ti jebem. Ubi ga, Ivice! Otvori vrata. Eto ga iza, iza, iza. Crvena majica. Evo ga još jedan. Mam ti jebem! Evo ga još jedan. Aj, jebem! Olejo! Ja sam dole. Ne vidim ga. Crvena majica. Iza vrata, iza vrata, iza vrata. Otvori vrata, sam pucao u vrata. Ti pućeš levo. A ne mogu mi jebati. Uđi, uđi sad, uđi sad sa leve strane. A kad meni zatuči, gledaj. Mrš van, imam MP. A jebe, mate, dvojica su me tukle. Ajde, rokni ga i digni me. Ne mogu. Ima još jedan pas. Nemam čime da ga roknem, brate. Ne, ne, digni, brate. Evo, evo ti ga, nemate, nemate, puce, puce, puce. O, vidim. Kaj ću bro, otvore, zatvore, brate. Ne, metkova više, brate. Ne, nije više. A na, a pao je crkve. Da. Da. A, ajde pomeri se brate malo sa tih vrata je. A, brate Milane, jebote, čvarak. Ne, ja ništa jebo. Imam ja first aid, evo ti ovdje sam izbacio. Kad je pucao patos jebote. Milan. Ne više municije. Ovo je gore. Pazi jebote, ja sam tipa pogađao, nije šatka. Ali, ovo bilo. A dobro, ošao jedan tim, piču neko. Da. Kurac, krasni, puno masno. A kuš, bojao sam se pucat na sve strane, k tebi pogledamo da u... Znam, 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 jasno mi je. Al fora, ovaj velja otvori vrata, ovaj mu zatvori. A jevi. Mm. Bilo je skroz dobro. E, pogled tu garažu, ljevo. Mm. Ja. Eto, neko mišaka to jeba, majko svoju. Ne znam kako, brate, ja sam njega prvi počeo da nabadam, on je mene nabadao iz onog panča, skoči pa ono. I to ti ja ću udarati s nekvoje šak. Pa da. Znam. A imaš to minuće za ovaj ACP. Mhm. A brate, pišta nikad neće napuniti, bok te ja stavim, neće. Mora sačekaš jebi, to je jebe. Ne, ne, napunim ga i stišćem da pucam, neće pucat. Zaglavio si ga. Zona, centar zone. Mi. Pa to je divno. A, ovo će sastaviti tu negdje u military op. Evo. Sam još da nađem pušku. Imam shotgun mokri tako. Trojka, backpack, uuuu. Kod mene ima Vesta dvojka, ako neko hoće. Ovdje u kući. Paše. Doći ja nemam nikako. Ulazim. Vidio sam. Malo da nisam zapucao. Ja sam ne ništa u ovoj kući. Nemam municije više. Idemo u hangar nazad gdje sam našao UMP. Tamo prema onoj kući gore, a?
Crvene. Na north. Mm-hmm. 330, 340. Level 2 backpack ovde. Pixi imaš, nemaš. Trojku imam. Trojku. Mhm. Imam šoko, ali neko hoće. Centar zone nema ništa, pop, evo. To je moja sreća, znaš, kad ja kažem, ako idući put me pitaš gdje da skočim, ja ću reći tu, tu nećemo grand skočiti. Treba mi kaciga, treba mi level 2 vesta. Milane, sve je to ošureno. Da, vidi, ja sam pokušao pravostačno. Ajde, daj mi neki assault rifle, ajde. Ja sam krenuo pogrešan pravac. Crveno ili ovo? Crveno, hajde. Ja, pisao sam znači, assault rifle, M416. Sad ćemo da imam. Ode, brate, ja da spavam, čujem sutra jebati. Ajde, lako noć. Lako noć. Lako noć, Boric. Evo vest ovdje kod mene, velja. Dvojka? A kec, ima i dvojka, da, ima. Dobro, da znam. Evo, našao sam dvojku. E, dobro. Lijek uzmem i lanče. Ima neka puška, bri! Nema. Šta, imam ja dvojku. Tako sam ti tebe dao vest. I backpack. E, pa to je to. E, nema ništa. Uzvrim da puška nema, brat. Znači da nisu ni ovi ljudi našli ni mi. Da, pa sad mi našli šakama jelo. Ja sam našao kalaš sam. Negde u nekoj kući. Evo ti, evo ti ovde kaciga velja. Šek ovaj. Kacige dve ima. Dvica. Ne, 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 kec. Imam kec. Ona kuća mi djeluje otvorena, mislim, čije. Eno ga player, eno ga player. Nemam čim da ga pucam, brat, ne vredi. Imam ja i pravam sad. Ali daleko je, brat, ode gore. Ne mogu da ga, imam kala, ima dva playera. Pa će ovaj tim vjerovatno, ne mogu, ja imam sao pište. Odoše u ovaj... Ja imam 30 metara koji je u ovom MP. Sniper house, obojica su gore. Gdje ćemo sad, koja je sljedeća lokacija? U tetke ili šta? Ne, ne. Idite prema Mildi. Idemo prema, idemo kod Pixija, Milane, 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 okreći, okreći, okreći. Pa Milta nam je ka njima, Ivko. Moramo njih da prođemo onda. Oni su gore u... Pa nije tu farma, gdje smo mi bili? U sniper house. Ne, brate, farma ti je... Farma ti je južno. Pa pogled gdje sam ja pognao, to je farma. Malom se resim kuda trčim. Znači, desna strana. Zašli se u sniper house-a, idu desno. Idu ka E. Južno nam je farma, a Milta... A dobro, ja kad kažeš Milta, ja mislim Milta power. Dobro, oni idu prema i kućemo mi. Eno su gore, idu gore. Odoše gore na South East. 105. Mi možemo ovdje da idemo. Ako smo odatle, ako nismo odatle došli, nismo. Odakle sam ovdje. Nismo odatle došli. Ste oljuškili ovu garažu? Da, nisam yes, im bio, oni su. Imate kuće dovoljno, aha, pa da. Idemo tu develje obeleži. Moguće da će biti zona. A, treba nam loot, ne vredi brate, imam pištolj. Ma šta, možemo s ovim da uradim. Sad bi nove da smo imali... opremu mogli smo da idemo nove. Mogli smo da ih očepimo ko volovi. Dvojica su samo. Ja imam 30 metaka, to je to. 12 u pištolju i 3 van. Mhm. Za ovaj... Samo 30 u kalašu i imam za pištolj dosta. U pištolju imam 7 metaka i 9 ovako, 33 u SMG-u i 5 u šotki. Bitno je da imam prigušivač na pištolju. To je najbitnije. Evo prigušivač na MP-u. Ma ja sam našao attachmente, brate, samo mi treba puška. Ko je došao? Da, da, pa obavezno. E, ima nešto vani. Ima neka bomba. Ima redbol. Gle, kad se zagledno, nema ništa. Kurac. Treba nekom holo od vas.
Evo ja holo na ovom sranju kalaša, ja bi to bacio. Ajde pištolj, to je pixel. Molim? Ne može holo na pištolj. Može, na holo. Holo. Red dot. Ne može, red dot može. Sad sam ga izbacio, nisam. Nije bitno. Ja ću ovdje crveno i ovdje snajper. Ajde, ja ću onda ono gore. Ovdje otvoreno. Sve je otvoreno. Oh, može. Ovdje otvoreno nema ništa. Ova crvena nije otvorena, dim su ove druge strane. I ova malo nije otvorena. Sam bandaž, ima bandaža, ne znam neko će. Nije ni ovamo. Evo mi ga je M16. Uzima dvojka. Backpack. Da, da. O, malo municija, šta je to? Imam za assault rifle extended magazine. Dobro, ponesi, može, me ja nemam. Evo ti izbaci, imam ti. Imam extended magazine za MP. Treba mi 7.62, vrati, nemam. Ovo ti je SMG. 7.62, imam, evo, 45 metaka. Do jaja. Imam neko 9 mm za me. Evo ti, izvoli 15. Evo, 50. Evo ti pištolj, evo ti 45 ACP, to mi ne treba. Evo ti još 50. Meni treba 5.56 i to je to. Opa, drugo ništa. 5.56, evo ti. 30 komada. Dva holo jebena sajta, ej bože. Gde ćemo, ja idemo odmah brate. Ovo će da skuplja, pa jebote ka nama brate. Pa ka nama da. Hoćemo negde ovde da vidimo ili ovde? Ajde, gde god hoćeš. Ovde, a? Idemo tu gde si obeleže prvi put. Ajde. Mada velika verovatnoća da je to lutovano, ali ajde. Aj, šta se zagravio sad na tebe ližno? Šta tu imam lag sad? Biti. Ti mene gledaš, Ivko? Ne. Pitao sam, jesi ti to vidio možda za to? Ne. Trču, jednom mi stane slika i onda odjednom... Krenem, ti zna, to ne vidim ja, te meni sad normalno idu. Tako se meni zna desiti. Odjedan te baci 3 metra naprijed ili dvoje nazad. Pa, iz početka sam krenio, jer sam 10 put ulazio u kuću. Uniđem u kuću. Sobe, uniđem u kuću pa nazad. I vid, sad kaže, nisi u igrava zonu. Jeblat, igrava zona, nisam pomjerio. Da 416 ima logor ovdje. I logor, neko laga. Evo, drop, pada, da se svi. Ima CP da me neko pita, ne bi znao da mu kažem. Municiju. Daj mi lančicu, on treba CP za ovaj pištolj. Gdje si Milan? Evo ti CP. Tu se. Šta si ti crowbar?
iskreno rečeno slučajno ga skupio i... Pixi? Evo sam sekundu. Sad si naš sviđa se kucaš ili? Kućemo. A tu gdje sam obeležio, mora čekamo Pixi. Ne vidim. Sam mi cepati, stižao si ja. Ma... Ma jok, idemo zajedno ili ne idemo zajedno? Zvan će završi kod mosta ili preko novog mosta? Vidim, ovo je zatvoreno. Znači idemo desnu, levu kuću i u ovoj velikoj se nalazimo da... ostanemo. Mislim da je to lutovano. Vrati su pobrije svaze. Tako da... Bagi tu je sponija, mislim. Da, da. Pa uzeo bi ga neko, vrate, da je... Ovo će gurat tamo iza vas negdje. Ili tu gdje ste vidi. Level back, backpack trojka kod mene. Tommy ako nekom treba Tommy. Kucnjeva. Sa plaže. Ste čuli backpack 3 kod mene. Dobro, dobro. Ovo je dobro posle, nisi rekao, nisi... Negde tamo pucaju. Imam red dot. Jeste obišli malu kućicu? Ne. Ja sam samo dede... Pa jebo, ja sam lepo rekao, leva, desna, pa u sredinu je. Molim vas, kurac. To samo da pucnjamo. Ali... O, falim ti kurcu, red dot. Imam dva puta sajt. I dalje se puca, kako brate, odakle bre, prikane? Pa, sam na military otakao na gore. Oni moraju prijeći kod vas. Zato je tu najveću kuću i budite tamo jer. Ova je najveća, mislim najviša, pa to misliš. Da, da, najviša. Odite gore na kat i tu ih čekajte. Gdje je ta trojka? Uzeo sam ja. Pa kaži. To je sve, sve sam lootovao. Ne, ništa. Ono. Sam vidio lika da trčava ovdje, ali siguran. Gdje sad imate pregled cijele ove zone, iz ove kuće? Neko dolazi. Da. Evo ti ga na motoru. S motorom, aha. Dvojica. Odoše. Idu cijele zone. I još dolazi. Još jedan. Dva motora. To je cijeli tim. Da, odoše tamo. Eno ga, player pretrčava, ceo tim pretrčava. Auto. Kod nas jedan ovdje. Evo, crvene kuće, dole su. Gdje ove male kuće su ovdje dole. Dva lika. Tetka, lakše ti je možda sa red... Ah mi, ali me pukao, brate. Iz kuće sam stavio. Opet, tam gdje on je nokon bio. Aha, vidim ga gdje je. Leži, ako je to taj. Bojica leže, da.
Ja je s MP-om ne mogu baciti. Tačno east. 75 east odavde. Uleži čovjek. Noko sam no. ga. Još jedan tu blizu njega. Znači neko dva put skol. Evo ga izbaci, on ga van, nemam pušku za. A imaš ovim pih, evo te. Aha, evo ga. Šta ćeš ti pogoditi? Pa šta nećeš pogoditi, evo te skupina slika. Ti gađa. Da, nokovan? Neko, neko me s desna gađa. Ne vidim. Možda je flank ovo jedan. Možda je kod drveta nešto. Čujem auto desk. Još 37 metkujem. Evo iza nas kući dole jedan. Kad ga vidiš, možeš to bijeljeg da pogodiš tu, nemaš? Ne, ne a ti nokovan, dvojica su nokovana tam. Sam ga noko. Mene jedan trčio po kući. Pa sačekajte tu, na gore, mora doći. Aha, evo ga kod auta. Nokovan. Još jedan. Jedan je kod desnog zida, Veljice. Da. Ne vidim ga. Evo Dea, vidiš Dea, gledam, zidić, desno. Tu, ovaj do mene, aha. Bombu, ako imate. Ko je tu? Auto? Ja. Pazi, vatru. Au, piče. Ja bio. Ubit ćeš mi lunch. Ja sam van bacit. Nema veze, ali ja gorim, ne mogu se zaustaviti nikako. Friendly fire. Ko je ba bacio molotov unutra, ja brate? Ja sam. Van sam ne tijel bacit, ali odbio se. To nikad, to se ne treba koristiti u čovjeku. Pa dobro, nismo znali šta sada radi. Sad pazi na vrata dok se ja bandažiram, Milanče. Nego sad sam propustio ovog dole, brate. Noko 8 ga će ga dići, verovatno. Neću ostati. Pa sad bi crko, brate. Tu je kod kola bio, jebi ga. Imao sam ga. Nemam više bandažera. Evo, čekaj, basu ja. Dođi kod, imam ja jedan first aid, ću ti ostavim gore. O jebote, vidite. Čekaj sam jedan, evo ti još. Dođi kod mene, ima first aid. Evo, stižem. Ne vidim ovog dole kod, bio je kod zidića, ali ga nema. A, jebi ga, ja sam ga izgubio, sam kill, jedan je kill kod mene. Da, to je ono što je zbog. Evo ga, ide, piknu ispred. Evo ga, zidića ima još jedan. Ima iza zidića još jedan. Ne, tu, pazi, nešto. Snajper, aha. Možda je kod... Aha. Ne znam koji zidić, vidite. Iza ovoga gde sam roknuo, iza drveta. Aha, dobro. Aha, vidim ga. Viri. Aha. Knockovan, dao sam mu head. Dobro, i ja sam ga pucao, dva put sam ga pogodio. 24 metka ljudi, 5.56. I to je to, ništa drugo nema. Evo ti još 20. Ti, Milanče, samo pazi da neko ne krenu kuću, bre. Da, ja sam ne dolazim. Pozmi to neko brzo potrezno. Ne, ona će završiti tamo, pod onih kuće. Nemoguće da su onog digli ponovo, brate. Je, nije, iza zida. Tudi se ovog nokova. Aha, jedno mu ga player. Digo ga. Friend. Digo ga. Pretrčavaju. Pa si ti Milanče na vrata dole. Ja sam tu gore. Oni sad moraju spreda da dolaze. Pobegli su na levo. Jedan ga auto na desno ide. Koliko imate energija? Ništa.
Jedan painkiller, jedan energy. Evo ga ovaj, došli su nam iza kuće ovdje. Ne, ne, pusti ih se oni pobiti. Da, nek se krljaju. Kako je sad za ovaj golopiciju? Kill. Jedan je kod... De? Kod čeka pravo na ace. E, pazite si stepenice dole da vam neko ne dođe. Dižem kod tebe, Veljo. Ima sniper. Ne vidim ga. Ovo je sad bio instant kill, ja mislim što sam ovo grunuo. Evo, zona ide, sad će ih potirat. Da, da. Znači, snajper je jedan ko čeka kući, tamo. Ubio sam ga. Dobro, dobro. Ne kažem sam. Jedan ušao nam u kuću nego. Jer nije, ne znam. Ti to rešavaj tu, brate, na steperice. Ala, gdje gurno zonu, mamu im jebem. Morat ćemo kod... izaći. Morat ćemo izaći i idemo desno ovako za zonu. Mhm. I to moramo odmah. Ajmo sad, nema. Nema vrata odavde, nema. Do kurca. Znači, gađate s leva. Otvorit ću vrat i idem iza kuće, brate. Idem ovdje, idem ovdje van. Ajde. Ne mogu preskočiti. Ide auto, možete tu proći. Prođi, prođi. Pa nema šta, moram pićima, brate. Jo, brate, gledaj na koju to stranu, jeba. Zad kažu. Tu se, pazi, ovdje leži neko, leži neko. Ja ležim. To je bre, ja ležim. Znači, uzao sam neki adrenalin sirinđ i sad ću da ga puknem. Ovdje 5-6 minice, koliko hoćeš. Znači, mora da idemo ka snajperu tamo. Pixio, si uzao municiju, evo. Nisam, brate, daj, pa zona, ubit će na zonu. Ovdje kod mene, čovječe, 5-6, uzao. Ajde, ajde. 5-6, gdje 5-6? Evo, 5-6. I krenite odmah, ajde, nema čekanja. Ima red, dosta još ovdje. Trebao sam da uzem SKS. Sad je gotovo. Krenu. Uzmi. I zona je krenula. Mm. Lijevo igrač. Dva. Ujebote, špak jedna zona. Ala, del je zona. Jebem ti mater da ti jebem zonu, govnavu. Ja sam medkit uzeo, jebote, nije mogo da me hila. Mene nije. Mogu onaj sirinđ da ishila, brate. Pazi, bio je... Bio tri tima. Napred, desno i levo. Da, da. Šesti smo, znači šest tima su. Da, pa tri tima su bili ispred mene. Tri tima po dva, brate. E sad, ja odo da spavam, a vi ovo ćete da igraste još, da igra Josip s vama. Gde je on? Koliko sat? Može. Ako ćete da igrate. Pa idite onda vama na ovaj, na noobs. Mm. To je noobs. Mm. Ovo je SM-a. Šta je? Nije SM. Ne SM bre, Gigi. Ovi digli bed, on igra, evo ti pa... Neću igrati vi, nijem dosta. Niste im spavljati. Samo sjavim smu, nisam ga čuo 100 godina. Idem ja pa... I verovatno ću ja da spavkam. Uživaj. Mm. Priča se. Pa znamo kome je priča, Pare tu. Pičku materi. A u kurac krasni. Gde si se me? A pazi, ja pustio... ovaj klip na YouTube-u i odjednom čujem kroz slušalice. Na USB hard disku, a? Ozbiljno.
Pa sačekaj ćete. Ako je SSD-o da će ponekad i bolje rad nego obično. Ajde rasti Bitcoine. Veruj mi, veruj mi da je ovaj USB jači od mog hard diska. Ma ujebem, znači doće. Kraj godine kupit će SM računar. Govorim već 3 godine. Koga vikamo? SM? E, za početak mene. Kako si znao da sam to ja? Ivice, ti ne igraš, ne igraš, šta? A, imamo četvr. Aha. Čekamo Jiu-Jitsu da uđe onda. Ne, neć kasno mi, 1 sat idem malo odmorti. A, dobro. Igrajte, igrat ćemo sutra. A jes, bogo mi. Ja ne, sutra moram skinuti onaj Ghost Recon u piču. Na vrana kad se digneš u 10 sati, uključiš tu kutiju i to će skirati samo. Koga ja da jebem da mi refundiraju ovaj Division? Pa... Što uzeo Division i sad više niko ne igra, šta? Ne, nego ne može da igra, vrat. Balani. Ne, nego ima problem sa onim učitavanjem. Teksture i to. Uleti, sve radi normalno u PvE-u, uletimo u Dark Zone-u, samo hodam. A, ima čo, a šta bi ti da letiš, ne razumiješ? Ako mogu, ako može. To moraš da platiš DLC, brat. Koji imaš grafičku? Jeste ti grafičku? Jeli? Kako to misliš grafičku? Nisam uzim, čekaj, još traje suđenje u pičku. Pa koga sudiš, čoveče? Dugo traje. Dajte, invite. Oma dođe. I pazi ovo, znači pre neki dan me lik pita da li hoću da budem, pošto zna da nigde ne radim kao treba, trebam vozač za ovaj medicinski otpad. O bož. Ja, šta medicinski otpad? Treba da razvozim medicinski otpad. Da, imaš beneficirani radni staž za to ili? Ili samo kao gratis, kao bonus dobiješ to što ćeš svetliš u mraku, brate, ko Homer. Da ga je, nosit ću olovo ko muda ili to. Hoćemo EU ili Azija. Aziju koju do sada bi možda možeš i prst prst prst. Vidite samo ljude ko šta vole da voli first person ili third person, brate, meni je sve jedno. Mene tiče može iz prvog first persona. To se mene tiče, meni je sve jedno, ali stavite first person. Ja sam kliknuo ready pa šta god vi... Tako je. Jao, koja sreća, brat. Sreća, sreća, radost. Čitav dan ga čekam, mamu mu jebem da skoči. Ja klikćem na ready. Ajde, klikni. Klikćem. Pa moraš da se refreshuješ gore na ono. A jebem ti igru. Da, i dan posle toga me zove lik iz Švedske, ovaj moj drugar što smo igrali, ako se sećate, par puta divišta. Da, da. Kaže, jel bi ti došao da radiš? I? Naravno da bi. Nisam blesan. To si sad pitao kao i nikad viš. Pa, kao, ali može ono po principu, treba, samo da ti ja nađem neko da se udaš za papire. Samo. I da naučiš švedski. Ne treba da... Pa... Nauči ga ti, zbog sebe. Uuuu... Ja znam da čitam... A i u ostalom, slušaj, i ako ga ne naučiš, brate, ako ideš u Malmo, ne znam gde ideš. Uuuu... Stockholm. A... Isti kurac, brate. Engleski. Isti kurac, engleski brate i naški pričaš bez problema. To znam. Community brate naš ti je tamo... Rekao sam... Jak, tako da sve što ti bude trebalo, ako budeš otišao u životu traži Albance, za pare će ti sve pomoći i preće oni da ti završe nego naši, to da znaš. Jeeeee, gorim. Ja rekao njeo, rekao brate, aj ti vidi sa šefom, pošto on pazi on lik. Zaposlio se, posle 5 meseci i posto poslovađen. Tukom, svoj firm. Ono, neki magazin, ono, svi njaka i viljuškare i... Ako prike, ti reci šefu da on meni pošalje radni poziv,
to malo više legit nego da... Da se ti ženiš. Nego da mi nađeš neku krampaču. Krampaču. Krampaču nije lošo, brate, papira ti sredi, posla u dupe da je ljubiš. Bez zabava. Samo da je overavaš. Kaže, telo anđela, lice samuraja. Tako je. Bitno. Tako je. Šta te briga? Nema. Zašto su ljudi izumeli baklavu i... Isključivu, isključivu kesu. Mrkšića. Neš u lice da jebeš, nego u tela. Pa kako? Što kaže... Ali, slušaj, stavit će balaklavu da možda puši. Možda dobro puši. A ugasim sve. Ja samo da žmurim. Ajde, smo imaš čas da izabereš. Gdje ćemo da mremo? Evo. Ajde vas vidim kada. Ajde beži u kurac. Ajde beži u kurac, možeš samo sam to da iskočiš. Zdravo. Rekao si da vremo. Dobra, ajde da preživimo. Beži igre Division tamo, ajde. Da preživimo. Evo ćemo. A onda odmah iskači. Sa 10-1 na live, brate, pa već ste 20 eliminisan. A, da. Start. Možda Kinezima sada kasno ili rano je? Ne, meni kasno. Da nam ništa jao do preko puta, brate, da ne vredi. Če se pobijemo između sebe, brate. Pa ne možemo se podelimo, dvojica da odemo tu, a dvojica da idu u hamu. Nema našta se i delimo. Pa, u jednoj kući džabe se delimo. Ja padam u ovaj mali kompleks ovdje sa kućama. Ako budem uspeo da ih potrefim zbog first person. Pa što ne idete u shelter, a? Pa da. Nisam htio zato što je išao avion direkt preko. I on će tu ko konji da se... Tetka, što nisam u shelter? Samo se trebali sa smo da skočite neko zato što njemu... Ono, zastane valjda igra. Jedan vest u ovoj kući nas pravi. A ne, to je... To je već prošlo kao. Bravo, začkam da lodijem, sve u redu. Sve u redu. Malo izgleda sve kao da je namešteno od gline, ali ne znam. Dva vesta u kući nas pravi. Izgledam... Osjećam se kao da sam... U lepenskom viru. Ništa, ve ti luta, ja ti podržavam. Dobro, imaš gore da znaš ovaj vest kako ti bude treba. Jebeti. Stvarno sam mu duga. Čekaš loadinga. Prosim. Čekaj, tebi stvarno još uvijek nije učitelj ili zajebavaš? Ma ne mogu. Sad. Pa na čemu igraš, sve ti je jebalo, brate. Na krompiru. Ali ima solarne ćelije. Ovo ima Vesta 2 komada, jedno sam... Ima u toj kući smo gde sam bio ja, ima dva Vesta gore. To je dvojka kod mene, ako neko će. To je veliko. I da velja što se ubelio, vrate, kod doktorpić. Opa! Neko kod da. Tu su kod šaltera. Kišu da mi priziva sunke. Idemo do Džidža. Džidžu, šta ima zanimljivo kod tebe? Nema ništa, nema besta. A, vidio sam, da. Ovo je zove... Ovo je Talibane, brate. Ja bi ti ponao, ali ne mogu dva da nosim. Ne treba. Ne može, ja bi isto, ali sam imao bruh pre... jedno 17 godina. Nije bezbe. Šta se onda naraslo? Opa. E, pucu me bre. Ujedi ih. Pucu me i šeltera. Jebem ti kišnu mrvu. Ovi su došli do nas, jebote. A, ja nisam više tu. Sa skarom, jebote. Koliko si mi daleko, Džiđo Miđo? Ne, onako. Miđo Džiđo. Ali oni ne znaju da sam ja ovdje ušao. 12 metara. Eze.
dolazi ti lik, Gigiu. Smo rip. Ej, jel? Kako se samo sami. Rekao no. Se go mori? Pa ne mogu ga pogodit više, jebam u pas mater. De jebio tebo. O jebem ti, seme da ti jebem. Pa gdje je recimo? Evo ga dole na... O, finally jebem. Idem ja na njega. Idem na njega, idem pravo na one tamo garažicu, šta je kućica. Jesi kao ti promašuješ jebem. Znači, bože me, sačuvaj. Ne, ne, stvarno lik ili je lagao ili nešto, znaš kako je meni bežao, brate, nisam mogao ništa. Aha. Da i UMP, brate, na daljinu, brate, znači... Pogodio ga tri puta lepo i posle, bože. Viš kako se on kretao, cik cak, evo to ono, pata se. Magic bullet. Ne, ti ja to. Ništa ovdje nema kod njega. Kako, ne znaš što ubio si ga, brate? Pa, ne znam ti ja to što on radio. Trčiš levo desno, brate, mrdaš miša, jebaš. Nemam ja vremena za to zevanci. Moraš koristiti evo... Kakav tajming sam imao, ljudi, ja vama ne mogu da opišem, čitav jebeni dan ga čekam. Šta pre? Neo, brate, da skoči. Prodajem kriptovalut, na berzi. Čitav jebeni dan, brate, on je na 19.5, 19.20, 19.70, skoči na 20.20, plafon. I ja ga sad zavaljam na 20.99. Ovaj... Eto, ti ideš u tri kurca krasna. Ubi slobodno, brate, i onako voliš da me biješ. Mogu, ali s ovim. Ajmo ovdje, jebi ga, da vidimo što ima, pomoj jebe mati. Uglavnom, zavaljam ga na 20.99, evo, čim je dostigao 20.99, odmah je tresno dole, a svi se izložili, krenuli po 21 nešto da stavljaju ponude. O bož. 373 dolara. Pljaas, idemo! A inače, skočio ti Bitcoin, samo da znaš. Vidim, jedan, 160 i nešto je sad. 4056. Dobro, ja ga gledam po ovom ovome, da. Dobro, ti ga gledaš na ovo tvoje stanje, koliko ga imaš. Sio je oko čest. Kakav je ovaj T18C pištolj, šta je to? To je Glock. Automatski. Glock. Automatski, on to je Glock. Može da ti bude puška. Ne, pa to mi treba auto bre, jao. Sad će ti zginu. Sa njim možda ripaš. Če da ripim? Samo ripaš i pucaš. Nemaš, ako imaš extended mag onda si top. Nemam, dosta mi se da mi zdekne. Zato što nemaš, sad si mama. Nemoš, ej pa vest jebote, vest. Ima vest, uzeo. A sad će tata da puši mami. Da. Hoćeš da budeš mama ili tata? Ajde, bit ću tata. Ajde, dođi da pušiš mami. Ajmo, Milunka. Jel ne... Šta god da je ovde... Verovatno smo najbali, ali nema veze. Evo igram, ne voli. Gle, taj red dot stavi na pištolj, a ovo se stavi dva puta na MP. Kakav red dot? Pa ti to tetke pričaš. Da. Ja imam 8 puta jebote, a nemam niko pušku, ne tiši. Koliko me nerviraš što taj 8 puta scope stoji na opak. Level 2 vest ovdje. Gde stoji? Na opaku. Da ga jebim, nisam ni zvalio. Da. Ti okreni monitor kad budeš trebao da gađaš. Velja, ostavi neku optiku, kurci te jebali. Imam optika, ej, šta hoćeš, optiku mogli dati. Imam holo, ti možeš. Sve skupne. Igrajte se ljudi, čujemo se. Ma šta se čujemo, gde ćeš bre? Imate municiju za Uzi. Bye bye. Evo ovde skar. Lako noć. To mi treba, brate. Bade čovjek. Pa imaš sad dve assault rifle, brate. Pa? Pa dobro, ja nemam ni jedan.
A, pa što ne kažeš, evo ti. Opušteno bre, sad ćemo da nam... Evo ti, čekaj. Čekaj bre, opusti se. Hoćeš kalaš ili ćeš skar, šta ti bolje leži? Ti imaš dve kuće, dobro. Ne znam, skar. Jel imaš municiju? Ma, ne. Daj, stavi 30. 5.56. Stavi 30 i... Mi će da su... I ko mi sad uzao šotku? Ja sam uzao šotku. Dobro. Dotiše nazad, odi vam. Evo ti je. Neću. Ne bi je uzao da ti je ne treba, brad. Ajmo da... Da imam niko pušku, param da imam jednu pušku. Velja! A? Jel ti imaš skar L? Da. Evo ti je tačno. Opa, eto, hvala. Šta fala, liže pičko? Oću. Ajmo... Pa to je Deupsić. To mi... Low die velja. Eto. Jesam, brate, šta ti je? Ajde. Neću ovo ništa uzimeti. Evo ti šlemafon 3. Imam ja dvojku, šta mi treba više. Tako je. Moraš masku za varenje da staviš. Ovo je smoke, može. Da, ACP, ja sam se... Imam holo i ACP municije, ima neko 556 za mene. Nadam se da nema. Dobro, evo shotku izbacivam van. Municija za shotku. Znači... Ima li što gore zanimljivo? Ne. Opa. Evo ti municija ovde za... kalaša. Ne, imam M16. Mogu kuću gore. To je Džidu. Jel ta ekstenzija samo za... Uzi. Samo za Uzi ga. Samo za Uzi ga, da, ona kao L nešto. Ne, brz nego ovo. I na kalaš ću metem ovo. Ovo ću metem ovde. Ću ovako. Niš. Ajmo... Ne znam gde sad idemo. Tamo sam čuo kucnje kod one kuće. Da. Gde? Kako u ovim kućima, north east. Zona će u suštini u svakom slučaju tu da ide. Stavi marker gde hoćeš da idemo i idemo, ajde. Pa ništa, ajmo ovde pa ćemo da vidimo šta će se desiti. Ajde. Na ove kuće ispred? Da, ali ćemo malo ovako preko brda. Smak, kako ti igraš armu, brate, ako ovo ne možeš da igraš? Ne znam. Ne, ozbiljno, ne zajebao. Ja, majke, ali ja igram... PvE. Šta god, arma je, brate. Arma je lakše nego ovo. Ovo je bilo na bazi, arma nije više. Po naporu. Ne, može se manje skalirati. Po jačini. Je li dvojka ili trojka od arme? Trojka. Malo čudno, a ti radi bez problema. Trojka, ali ima još jedno... Pa, oko 20 giga modova. Je to meni izbagovao ili ti već imaš level 1? Šta? Šljem. Aha, nemam dvojku. Nemam, nisam ne vidim na vesu. Problem. Opušte. Ako bude bilo neka dvojka, uzim. Ako ima neko extended magazin. Evo ti, gore u WC-u. Džidžu, kod mene ovde, gore u WC-u 762 ima municije. Pa ponesi mi, brate. Nisam u tvoj zgrade uopšte. Dobro. Ponesi pa ćeš mi dati. Uzao sam ja. Isti uzao, dobro, ponesi mu onoče. Ne
centra, 5, 5, 6. Dolaze. Na istcu. Ceo istcu od tebe su, dolazi. Čekam ih ja na stepenicama. Okej. Okay. Neko trči oko mene. Ja. I ulazim u istu. Kako sam ih tu čekao. A gde su se oni parkirali? Tu su ispred bili. Ulazim ja u vašu kuću. Tu se vrte, jedno su sad kod ove manje kuće. Da oni... Tu prolaze. O, ti došče. Da, jedno i tamo. Voze se po... I vraćaju se nazad. Na 105. Vraćaju se nazad. Dobro, nek se vrati. Ja bih sad tako čepio, brate, ali neću. North East. Da, da, odeš se dola. Nemoj da odeš poziciju, samo pusti ih da uđu. Jesu sva vrata spoljna zatvorena od kuće? Da, sve se zatvori. Jebate, pun kurac, sad se te ja imam kod sebe. Ne znam ni koji će mi kurac to. Ja imam 25 metaka za M. M9-ku, Za kako M9-ku? Ne M9-ku, za... 9 mm. 9 mm imam 25 metaka. Pa dođi kod mene da ti dam još. Pa daj. Imam, evo ti 7.62, što sam za tebe poneo. Meni treba još i 5.56, tako imaš, evo ti ovdje. 5.56 nemam. Dođi gore. Bacio sam ti ovdje kod mene. Nemoj tamo da bacaš, donesi mi ovdje, brate. Aj, gdje si? Dole, brate. Čuvam vrata. Da vidimo kako će zonica da ide, dobro, možemo da iskoliramo još. Bacio sam te da. Sma, ti si još u zoni, brate. Znao. E. Čekaj, zamotam. Kako stojite sa... Još medikima, bandažima, painkillerima, energy drinkovima. Jedan first aid, 15 bandaža, jedan painkiller, dva Red Bulla. Dobro. Još ste uzmano, Milane. Ja mislim da ćete... 10 bandaža i jedno medkit. Dođi vama, evo ti ovo. Nem bio bandaža, on mi ti bilo još bandaža. Evo ti još 10. Ne, evo ti još 10. Ne treba, ne treba, imam 10 čovječ, šta ću. Pa evo ti, ja imam 30, brat. U kući, sad ću vam, 210. Ispred kuće je čovjek. Dobro. Je li to do nas kuće ili tamo daleko? Iza. Aha. Ona siva. Eno, spuštaju se dole. Dobro. I bar jednog sam vidio. A, tamo. Da, igrat. Ćemo i gađati ili ne? Ne, ne odaj poziciju. Pazi. Zona. Ti čuči, nemoj da ustaješ da te ja ne bi izrafala. Ja čekaj sam. Mi bi trebali, brate, ovde negde možda, ili ovde, da idemo. Samo ti staviš marker i sve u redu. Ma, moramo preko vodu u svakom slučaju. Da odmah krećemo, ili? Pa, ne znam, imamo minutu. Dok ne krene ova zona, pa dok se smanji, mislim, što se kaže, bolje da odemo tamo nego da... Sad i onako nemamo više ništa ovde. Aj,
Ajmo. Samo se skupite i kad se svi skupimo otvorite vrate i krećemo. Ajde. Ajde, otvore vrate i izlazi. Ajde. Izlazi na levo odmah. Levo. Tamo u brdo ja mislim da je onaj jedan što je bio da je krenuo, vodi račun. Da, mislim da baš idemo ka njemu, tako da obratite pažnju. Samo sekundu. Dobre. Moče vam se da je bio u kući. Čujem ga ovamo negde na southwest puca. Neko, prigušivačem. To je verovatno SKS. Lik na polju, onoga pravo. Gde je pravo? Dobro, lego je. Vidim ga. Iza kamena je. Vidim. Pogodio sam, ja mislim, jednom, dva, ne znam. Jedan neka pazi leđa da nam onaj jedan piko je desno gore. Na desni ćošak piko je. Ajde još malo proviri pička ti materin. Dva put optiku jebi ga, to me malo jebalo. Ja imam četiri. Neko samo... Imam osmicu, ali ga ne vidim. Eno ga. Nema, jednako pogodio, sleđa, sleđa došao lik. Dobro. Nije sleđa, ovo je od napred te gađa. Mene, sleđa čoveče. Od napred te gađa ovaj. Dobro. I ja čujem iza tvojih leđa, Veljo, pucni. Ja čujem napred, da pa napred su ovi meni. Ne, ali ima iza. Taj lik je dalje iza kamena. Iza kamena, pogodio sam ga bio u glavu jednom. Imam na desno, čujem likove. Još desno. Sad su iza tebe. Kod puta, se rokaj. Gledam ovog napred. Taj će da čeka. Taj će da čeka dok se mi ne usremo, možemo dole u vodu. Onda ćemo biti otvoreni do jaja. Levo od mene, levo. Odmah je levo lik od mene. Na 150. Je li jebeno drvo? Dolazim ja dole do vas. Milane, uđi u taj žbun. Ovaj je bio na 150, Džiđo, samo da znaš. U mene gađa, ne vidim ga. Ubio me. Jebeš ga. Odakle? Pa to je taj od kamena. Leđa, sa mosta. Sa mosta me ubio. Nemoj, evo ti ga ovaj, evo ti ga ovaj. Ima, ovdje smo uletili u brlog, brate. Sa AK, sa... Sa Skarom, sa Skarom, ne možeš ništa. Sa AK, sa mosta, jebote. To je taj što je mene. A lepo ti ovaj govorio da ima iza čovjeka. I to je tačno onaj što nas šunja oko kuće. On je svoje vreme bio iza leđa. Pa ne znam, vi ste otišli dole, rekli ste da gledam neko pozadi, ne znam da li je gledao ko pozadi. Ja sam gledao pozadi pa me iza nje pa se čekilo. Pa rekao ti, da, rekao je. Rekao da nije od zada, ja sam onda ošao naprijed od Džiđe. Ne, okej, upravo si bio, nismo samo razumijeli dobro i to je to. Ja sam slušao od napred, meni dolazilo vama od pozadije, ja nisam čuo tog pozadi. Dobro, opušteno, idemo dalje. Ajde, ja sam redio još jednu, dve i... Na lalanje. Na lalafo. Kako sam ih sjebao, kako sam ih sjebao? Ako si bato, ako samo da ih krneš. Ja sad je već palao na 20.68. Ma je... Na 20.99 sam katempirao.
Samo čuješ bing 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 kako se prodaje. Znači ovo jedan ceo bit je 4000 kusur dolara. Tako je. Oh, brat. Ja ih trenutno 4 imam. 4? Jel imaš 4 ili 4? 4. 4? 4. Sad sam neo rasprodao. Imao sam i neo. Kako je glupo ovaj revolver 762 koristi. Pazi, jes možda glup, ali ne znam samo kako može 7 metkova u njega, to mi nije jasno. 8. 7. I puni ga, brate, mili, kao punjenu papriku, brate. I klik, i klik, i klik, i klik. Bože. A što je neprecizan, lele. Jedino što je lepo kad pucaš u prazno, klik, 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 klik. Lep zvuk ima. Brate, on je jači to klik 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 nego kalaš kad stvarno puca, brate. E pa smo, nemoj da nam zamrš odno. Čemo ovdje ili ovdje? Ovo je zelo, to se laje. Može to se laje. Zelo. Aj, ni ne hemrano. Brate, koliko ih je jebote? Idu svi u školu, brate. Svi idu u školu. Da. Počela škola je ti. A će tu da bude krljačina. Ja mi vidimo ovaj sivi dom. Da, da. Ona je sa više kuće ili ova velika? Tri. Sa više, da je hangar. Dobro. Al tu imaš već jedan lik dole. Trči. Kak je mogo da trči već dole? Pa iskočio ranije. Iskočio ranije. Ništa, ja onda padam ovde pored. Ajde, ajde. Gde ima ovih više kuće? Ne, skontao sam da bih najbolje radi kad ovaj... Kad? Kad letim malo dalje. Malo duže kad letim. On leti, brate, džobe. Kad mi malo duže vreme slobodno pada. Da... Nemam više vremena. Daj mi oružje. Onda dok ja sletim, meni su teksture već učitane. Ljudi u kući diže pod mene. Možda. Evo što imam. Neko mi se šunja. Aaaa, Milan. Milane, nemoj da mi se šunjaš. Neću. Milane, jabuko sa grane. Jebog nemoj me brati, onda ću se usrati. Ništa nema. E, baš ste o tom revolveru pričali, ja ga dobijem. Jeboga čača. Ja ga nikad vola ne uzim. Samo municiju pokupim i tako. Jebote, znači ovoliko mi u životu nije štekalo. A pazi, igrao sam sinoć. Idem preko puta. Ispravljeno, opušteno sve radilo, znači. Jel neko uopšte ovde kod mene? Niko, a? A se... Ima kokice u školi. A da mi daš neki ranac. Daći ti ga isto ko i meni. E, nije dao ranac, ali mi je dao Leo 2 vest. Može.
Ojebem ti me. Evo kuća je prazna, ne kuš ovdje kod mene. Ta srednja kuća je prazna, ništa nije bilo njoj. Moguće luto samo jednu kuću. Ništa. To moguće. To moguće. Mi smo ga, blago rečeno, poduvali. Pa i nismo, ja sam našao svašta ništa. Pa kad te sere, brate, kad te sere. Pa da, ali nemam ranac. Imam još jedan ovdje medikit u garaži, ima još jedan medikit ako možeš. Ima magazin ako hoćeš, treba neko magazin. Koji? A, ako budem našao neku dobru pušku. Kalibar. Čovječe, imam sve. Evo ovdje gdje sam ja, u ovoj kući ovdje. Imam ti Assault Rifle Extended magazin, Quick Draw magazin, evo ti jedan Assault Rifle magazin. Još jedan Quick Draw. Gdje sam bio, šta sam zajebao? Ja, glasam da idemo prema... S obzirom da se ovi tamo kenjaju po školi... O, ništa, idem nazad. Negdje si krenuo? Možda smo u crvenoj zoni. Možda smo malo u crvenoj zoni. Mi ne, bo šta čuva. Idem do Điđe. Gde su ti rančevi, jebovam pas mater? U hangaru je bio jedan. Ako ništa stavljaju dalje, vam je rostan u hangaru. Jesu tamo lutovano kod tebi, Điđe, ili nije? Pa, većina jeste. Mislim, si bili igračilic, bio ti? Ja. Ne čuješ kako vrti bok te. Kako vrti tog miša. O, udri. Kako iza mene puče, evo te. Ne znam, jesmo kupili sve rančeve, nemam ih više, ali tako? Ja mislim da je bio jedan koji se... Da li se isplati uopšte da idemo u ruine? Znaš šta, bit će više nego ovdje. Ja imam ukupno 20 metaka za pištolj. A attachmenta, mali bol. Šta imaš od attachmenta za... je li imaš za M-ku? Naravno da imam. Imaš pušku? Imam. Evo backpack ovdje kod mene. Kakav? Mali, jedinca. Mali mi ne treba, mali imam. Eto, hodi kod mene. Evo jedinca ovdje. Znam što je backpack. Vi ste već pobegli, brat. Ko je rekao, aj. Ko pobegao, gdje? Pa otišli ste od mene. Šta li bi spobegli? Ništa, ovo je sve izlutano, idemo da... Oćemo na žuto? Nema tu ništa već. Ma znam da nema ništa. Htio sam onaj extended magazin da uvijem. Ajmo na žuto. Ko je ovdje rekao... Ups, jel si ti rekao da imaš attachment? Imam. Daj. Šta trebaš?
Ne znam, neku optiku, neki attachment, nešto, šta god, brate. Optike nemam, imam magazine, imam drške. Daj extended magazin za ovu M16. Kako stojite s mediki, evo, medi evo, first aidovima? Nikako. To nemam ništa. Dva first aid, 25 bandage, dva energy drink. Dojte da vam dam po first aid, vas dvojite što nemate. Evo, sma, ajde, džidam ova. Evo, zbacim. Ruki su tamo na... Ajde, ajde. Jug. Vidim ih, vidim ih. Pucam. Jel si izbacio? Jesu. Aha, jesu, jesu, da, okej, okay, cool. Jel vidite na zapadu, na brdu? Reci mi broj gore. South, ono, 165. 165, uje, bosko. Ma, oni su iznad kvada ovog što gore i gore, brate. Ko drveta, batali ih, bre, sma, samo trošiš municiju, džabe, brate, ne, ne možeš ništa. Imam dosta, 9mm. Pa nemaš 9mm tamo dobaciti, jebote, bo. Kako sam ga spičio dva opa. Još gore? Jes. Jesem... Na V255, dvojica. Vidiš ih gore, skroz gore na brdu. Nokovo sam jednog. Pazi, idem molotov. Ubijen. Izlazimo van zon. Uj, jebem ti mater. Noko me. Nokovo me. Još ubi jedan ima ovdje što leži tu. Aj, iže i ovoga. I mene ubi sad. Aj, ja. Molo to si me sjebo. Ja sam ispred njega da ga pucam i nisam vidio onda i ovaj sljede sjebo došao. Kurac. Šta sam tebe ubio? Zapalio si me. Pre nego što sam ga bacio. Stani iza kamena, gdje ćeš pa brati? Da, ja sam ispred njega pucao ga sa pištoljem. Aj, jao. Ja. Koga gledam? Tetka Milun kad sa desne strane negde bi... Tu gori sa trojica. Bravo. Oj, desne strane iza, brate, šta je? Koliko ih bre ima jebo? Pa svi od škole krenu. I sad svi uleću u zonu. Ja sam imao samo pištolj. Pa mi smo iza, izlazili sad iz zone. Da, mi smo iz zone izašli. Smo ušte trebali da izgledamo iz zona. Znači oko Rumun i... Onog jednog oborio. A ovaj drugi me... Sleđa me sjebo čovjek. Jebaga. Jebaga, sad će da uzbo iz kajsa. Šta da smo zasvali? Jebaga. Io sono bambino italiano. Život bi bio mnogo lakši da su nacrtali mapu kako treba. Da. Ne, ono, baš kad otvoriš mapu da vidiš gde je brdo, gde je ovo deo. E, ali nismo bili, ja još nisam bio u onom novom gradu što su ga dodali. A? Ja još nisam koji bio... Koji je novi grad? Desno od SSSS, sad ću ti pokažem na mapi. Desno od SSSS, ne znam. Dobre je. Dobre, DLC ne možete. Da. Evo ti ga ovaj, kameški. Gdje smo od stabera? Gore. Nisam ni znao da je spodao. Da, dođo, dođo. Pazi, pukuno, izašao, taj novi patch, neki dan. Ja pokrenem, na početku samo network plug detected, sve mi živo ubije. Team speaks, sve. Gleda? Aaa. Što da si sunčio ga? Brate, a ova tvoja koda je ispala. Koda se je klizala s motora. Koda nije. Sa desne strane je. Kako ti leti repić nekada. Ting ting. Tain.
sve, headshot u glavu, headshot u glavu. Sve razumem, brate, da ti je majica krvava na grudima, ali ispod pazuha da ti je krvava majica, to ne mogu da razumem zašto. Pa jebi ga, brijala sam se malo sa loše... S čime, bre? Sa pravim brijačima. Sa noktima. S pravim brijačima. Sa reckavim nožem za lebe. Sad ja bih. Ne bih što da budu iskupno. Pazi kad idemo pravo na ovo. Ajde, možeš, to će biti kratka partija. Daleko bre, daleko je to. Militari ispred nas. Hoćemo militari. Pa jok. Evre, mnogo će brzo da bude. Evo ti kad smo ja i jedan lik. Da ćete ovdje na žutom? Može. Može. Lago, zašto kad kad izađem? Iskočim iz aviona, pogotovo kad me okrene u potpuno suprotnom smeru. Da. I onda pola sata tražiš gdje ti ove markere. Kako sam krenuo da pikiram, brate, umalo glavom ne pukao ovaj silos. Da sam mogao dalje, nisam mogao. Pa mogu si, brate, samo ne znaš. Ma tako je, bombu mi stavi odmah prvo u ruku. Nisam ja buško kuhav. Prije ove kuće. I to je kao. Bojka. Ono što su se setili ovaj Tommy Gandhi izbaci iz kutije, znači... Ima dvojka backpack od mene. Dobro. I ja sam našao jednu bicu. Oj, daj mi neko oružje. Na koji će ti djel? Ja samo majice nalazim i pantalone, brate. Jeee, tiganj. O, bez tiganja ništa. To je najjače oruđe. Smrt, ti se još učitavaš, a? Nemam pojma koje imam, kurac. Možda treba restartujem komp, trenim što sam... krenu. Možda. Ja ne mogu da verujem, znaš kakva kuća, brate, nema ništa, majice. Ja samo za pištolje... Znači... Šta želiš kad nađe mempu, ovo ideš u piču. Dobre, otvoriš mali šek i unutra ranac. I onaj najveći heal, brate, medikit. Da, da. U šeku. Ti si ovdje bio, a? Ja sam to ljuštio. Evo, mali šek. Jel nema dalje ništa? Pa čujem ovdje. Holo. Ma ne. Može, ako ti ne treba. Ja ti treba? Jedan imam, uzni ovaj šek. Idemo vamo, sam krenuo ka istok. Ovdje imaš jedan backpack od mene, jedinica. Nema ništa u kući. Meni fali šlem, ja nemam šlem. Meni fali šlem, armor. U suštini sve. Idem, brate, kao ovaj... Kao pravi ovaj prvi svjetski rat sa 19-11, brate. A moguće da stvarno ništa ne ima. Ma, vidi, tolika kućerina... Ti ideš u tu, ja ću u levu kuću. Okej. Evo ga, UMP. Ko je bio ovdje u kući nije uzao UMP? Ma sad se sponao, brate. Ma da, kada. Ima level 1 ranac kod mene. Osjedno. Evo ti ovdje na terasi u ovoj kući gdje sam ja, imaš armor 1 level. Imam level 2, sam našao sad.
Evo ti ovdje, šta je ovo, pišta? Neko dolazi od kanala. Pa, neka dođe. Sa džipom. Stali preko puta da uzmu bagije. A što, brate, a što? Sam je lik. Brate, niste trebali da odajete poziciju. Doći će nam drugi, a nemamo čime da se pucamo. Ja 15 metaka imam, jebote. Nemam 5. Pa, mislim. Moramo da obranimo džip. Dao nam čovjek džip. Da, koji je džip već je na pola HP-a. Nismo u džip pucali. Džip se dimi. Takvog smo ga našli. Da. Idemo vam ove, gdje smo bili tamo? Ovdje ne. Ne, evo stavio sam. Ma da, ispod pola HP-a. Pići odmah nove zglede vam. Leve strane. Na, u bagiju je još uvijek. Pa tako, daj mi bre skarko čovjek. Ujebim ti, šta je bre ovo? Ja ne znam šta je. Ovo neki ali špecijalan... Ali ja samo pištolj ljudi imam, znači nevjerovatno brate, šta se dešava. Ništa, ja ću se ubijem vama da dam ove medikitove i igrajte. Ne vredim. Imam skara... Pa sad sam ja prošao put igrao do kraja, nemoj sam plakat. Ne, dođi imam. Naćeš nešto. Dođi u ovu veliku kuću kod mene, imam ja za tebe oružje. Ne plaćam bre, nego se sprdam, razumeš, ono u fazonu pa, pucam medikitove. Jebem ti sranje. Sam malo prividio čim sam ja igrao, sam im pravio što li mi to je to. Naćeš nešto usput nađeš. Samo nađi metkove 556, imam 30 samo da ti dam, nema više. Samo. Dosta je. Nemam. Dosta ti je za prvu pomoć, valjda. Pa mrtvu ti majku jebem da nema ništa. Evo kuća je prazna. Penjem se veliko tebe. Okej, imaš level 2 backpack da znaš. Gdje? Na ovdje u ovoj sobičici. Gdje sam sad bio. Al pokazat ću ti ako ne nađem ništa više. Si kod mene? Imaš i Uzi ovdje. Sad ću se pop... Doći, imaš i šlema kumkeca. Evo ostavljam ti ovaj... Skar i metkovi, imaš skar sa ovim, ima na njemu ovaj, kako se zove, okvir neki, quick draw. Dođi, ide auto. Dođi vamo, nema ništa više. Auto. Evo ti ovdje. Ovdje su kod mene, idu ka vamo. Evo, ušli su između crvenih, nije... Između. Stali još. Ništa, ne puca, nema municije. Nije. Ništa ne puca, sad je trčalo tekoš. To je to, ovdje smo sve odljuštili. Jel ti Veljo treba holosite? Imam holo, trebalo bi mi neki extended za Uzi ako ima neko nešto viška. Ako nema, ništa mi ne treba. Imam držku za Uzi, ja počeš. Supresor, to je za SMG, imam extended quick draw. Evo ti za Uzi onaj shaft. Ja nemam ništa. Imam sam 5 za shotku. UMP, to je to. Evo doći ti za taj extended. Treba bi mi extended za UMP, ako neko ima. Nijem.
ti ovo. Nem ni pušku, bok ti. Ajde vam, dođete u mene da šot. Ovo ti ne treba. Ajde, jes. Evo si. Ne, šta će naći? Imam 5 metaka u njoj, to je to. Ne mogu drugo da ti dam, nemam ništa drugo. Šta će naći? Zato imam 7.62 da se usereš. To meni treba u svakom slučaju. Imam 9 mm, a to mi zuzi. Imam ACP-a 123, kome bude trebalo. Ako nađe verovatno Tommy Gunna. Ti imaš SMG, velja? Aha. Evo ti supresor. U, do jaja. Jel nema niko P6 još municije? Ja imam sad 30 metaka. Ja sam tek sad šlem našao. Evo ti velja 60, to i 7.62. Aha. Hvala. Ništa, ajmo dalje, ajmo ove kuće vam. Overio sam ja ovu zgradu skroz. A ne, ovamo smo bili. Tamo smo bili. Da. Moramo da idemo ka farmi, ka milti. Samo ili već negde. Možemo i tu. Da, sad sam uverio. Ne, nisam ono garažiti tamo. Mi smo. Bre, ovi vaši nisu naši. Oooo, sranje. Ajde, uskačite. Eve. Obeležite mi samo gde da teram. Sad će ti, brate, da teraš negdje pičke materine, ovdje. Na plavi. Šta to znači? Na plavi. Zeleni koji je stavio, neko obriše zelene, delete. Jesi ti u kolima? Da. To sam ja, još treba da idem levo. Pa još malo, ali obraćam. Možeš samo put pratiš. Da, pratim put. Ma, džip nam je na pola HP-a, brate, ja zbog toga gledam. Ako krenu danas. Tamo pravo ideš na nekoga. Lijevo kuc nema. Ili desno. Imamo još jedan. Da, ali ovaj nema točno. Eno ga ispred naš čovjek, ispred naš čovjek u džipu. Ovaj nema točno. Zora, ja raz. Juhu! Top! On, baby! Kad nas to sad zvekne. Ape ovde je... Ako nas zvekne, ovde smo sva čuporica u kuradu. Neko je... Pop. Samo prati ovaj put. Neko je pogodin, nije. To je jaj. Samo možeš direktno matiš. Možda ne, više je mapa. Desno je to, a možemo i ovde. Možemo i tu ispred. Možemo ispred tu. Jebi ga. Beži dok nije... Jeep je ripu. A baš. Imamo gorivo ako nam treba za jeep. Ne, ja ne ulazim u to više, ne, to nikako. Tu imaš 56 džidžice, a... U, ja moram prepakujem sad ovo. Nemoj da me sad neko jebe ovde. Samo da uzmem ja u MP-čić. Evo ima šot ovdje, uzmi se šot. Šta? Ne kažem, ne samo ovdje ima shot kako hoće. Imam M-ku. Dobro. Samo bi mi trebao... Trebalo mi još... Šta si to radio? Priznaj. Izbacio sam. Priznaj šta si radio? Je li ima neko višak extended magazin za ovu M-ku? Imam... Koju M-ku imaš? Imam poluautomatsku. Au, ništa. Onda ništa. E, kako se slagao. Čemo tamo na one kućice dalje. Ajde. Što s mene tiče, ajde, ja nemam ništa. Šta ti treba? Sve.
Ja sve imam po jedan i... Imam... Evo ti puška, drži pušku. Ne, ima UMP sa 75 metaka i to je to. Drži, dođu vam. Evo ti... MR-a sa 90 metaka i... one kuće, i sa ovim sajtom. Radam. Ne, više šta ti da. Odlično, porha. Ja imam samo 30 metaka u ovom skaru i imam pištolj, brate. Tako da... Ako nađete municiju za skar... 5.56, dajte mi nešto. Koliko sam ti ja dao? 5.56? 90? 60. Daj mi 30, brate. 30 puški, 30 novi. Možeš? Evo, čekaj. Jesi. Uđem si ti čak prošao. Pa ti čučiš i trčiš, zato sporo trčiš, brate. Pa ne vidi, nije u trećem licu. Kako ne vidiš, brate, da ideš sporo? Na to mislim. Jebova, sad se pe municija, mogu u dupe da je nabijem i da pucam iz bulje, jebova. E, znate šta, ja ću sad vama da udelim 5.56, pošto sam ja našao kalaš. A imam mnogo više 7.62 nego 5.56. Pa, daj im, nek se podele. Koliko imaš? Imam... 60 metara. Daj po 30, baci odmah, po 32 komada. Evo, kuću. Bacim odmah i M-ku, zajebava. Uzao sam ja M-ku. Nema niko optiku viška? Ne. Nemam ništa. Nemam baš nemam ništa. Imam flash hider za pušku. Ma to mi ne treba. Nema ništa gore. Znači ovo ko ima, brate, Tomija, usro bi se od metkova, brate. Ja sam vektor pokrije. Čisto ono da se nađe. Ništa, idemo dalje odmah, da je bez veze, samo gubimo vreme. Pa ništa, evo tu odmah sam stavio dalje. Veliki metri pod našom. To još nisam nikad iskoristio. Ne znam da smo odatle došli. Nismo. Imamo ovde motor za 3. Ništa, sad ću tebe da likvidiram i... Pa, ja kad me ubijete, vi pobeđujete, nema tu. Evo ima auto desno. Jedan od vas koji je iza, neka donese auto. Jel na rukama? Može i na nogama, što se mene tiče, samo neka ga donese. Gde ga je bre? Ajde, unosim ga je. Ovde se meni čini da smo mi bili. Nisam siguran. Lik unutra! Mamu mu jebem! Lik unutra, sad će da se opari. Jebem ti govno! Uđite unutra bre, rašite ga! Baš u toj sobi gde sam otvorio. Kad se otvori, pa pravo to. Gledam ja te vrate da on ne izađe. Znači prođeš tamo, da. Znači da nije jedan, brate, to je sigurno. Jedan je tu sam bio, nema ih više. Beži. Hajde. Znači čim otvoriš vrata, pravo. Eto ga. Lutko, odmah je pao. To je, samo on sam. Sad me oljuštite, imate i kalaš, imate i UMP i svašta imate. Mislim, bar od metkova i to. Imate jedan medikit, dva energija, jedan painkiller, bandaža. Dobro, ja ću bandaž sa sve potrošiti. A Milane, ovaj te pucao iz ovoga, a? Ti si mu išao sledeći, pa da, pa to je taj. Ja sam li ovoga pucao njega, on u mene... Kako me ispraši, brate, nisam ga izvalio uopšte. Ovdje ima red dotak, nekom treba. Ima. Gleda, šta ti imaš od pušaka? Imaš ti kalaš? Uzmi, pa uzmi.
Uzmi, brate, meni ne treba trenutno. Imaš metkova po kurac. Extended mag. Mislim da nemam extended za kaloš. Ne, ovo veliki ima. E, ja imam kar. Ali ću uzeti još jedno 30 metaka, čisto da imam za to. Uzmi ih 50, brate, to bi ti bilo idealno. Ali bi ti trebao scope koleba. Jel treba nekom bandage-a? Meni treba, nemam jednog. Evo, bacam pored mene. Kola dolaze. Vrata da zatvorim. Mislim da su vam veoma blizu. Oni su činone kuća. Jel nisi imao nikakav extended magazin za... Ne, samo za UMP, ja mislim. Ima onaj lik. Pa ko će da rikne prvi, pa ja. O, inače ja, opustim. A kako su postavili ove lete, jebo ih tat. Pa jebi ga, dobro što možda ih razvališ. Imao si... Šta nosiš, GJ se sad? Skar i kalaš? Da. Samo što mi za Skar treba još neki metak. Šta ide u Skar? 5.56. A još uvijek, samo što ti smeta. Ja nisam imao, imao sam samo jedan holo, brat. Tako da... Ima ovdje još 2-3 hola sada. Jebote što imaš municije za 9 mm, ovdje još sad... Ima municije ako hoćeš. Ima i UMP ako ne hoćeš. Imaš UMP s prigušivačem. I extended magazinom i... Uzao sam prigušivač. Ništa, ajmo dalje, brate, što ste stavili u ovoj kući? Hola, 105. Pazi, ovo će na nekom polju da završi, brate. A to će biti... Jebeno, znači nemam ni jednu bombu. Ima kod mene, brate, tri fraga. Dve si ima. Pa dobro, razdelite, brate. Evo, ko će bombu, da ćemo. Evo auto. Ovi stižu, ovi stižu. Jedan. Tri. Nokovao sam jednog. Pazi da ti ne uđi iz te kuće. Bravo. Drugi mrtav. Treći mrtav. Znači, Džiđo, svaka ti čas kako kontrolišiš taj kalaž, man. Mislim da je jedan u kući. Da, da. Idem ja na njega. Ne, ne, nemoj obojica, nemoj obojica. Samo jedan. Idem ja okolo. Mislim da je tamo gde je velju ovaj ispiči. Uz desnim ovaj šednom. Da, da. Tu je još jedna grupa. Da. Zato se sklonite vi od napreda. Ujebem ti... Kaka sam... Ponje. Cijel mi pancir skroz. Od kod mene. Četiri sekunde. Veliki dalje u kući. Da, da. Da sam se malo pomerio, sam se malo pomerio. Mršo pičku materenu! De. Tu je na... Bravo, prostorija kad uđeš. Šta? Jel možete... Dobro. Jedan nek me dižu ako može. Ajde. Ne, sniper na kucu. Beži onda bolje. 4 sekunde. Ajde. Ubit ćete. Hoću koja svi... Te, prođe. Ulezi dole, lezi dole, lezite dole. Jeste ubili onog u kući? Ne, dvojicu unutra. Ujebote!
je drugi? Jedan, iza. Neeeee, ne verujem. Drugi ti je bio 10. Nema halta. A, nijebi ga. Nema već. Aj, dobro je. Mrtje, mrtje. Kako sad ne mogu da menjam liko, a mogu? Pidža, pizdan. Pidža, pizdan. Ovo mi treba, jebim. Tačno sam rekao na jebenom polju, ali uvatit će i kuće, brate. Biće u gradu, mamu mu jebenu. Na meni vesti. Da, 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 moram. Ne, ovom liku je sjeban vest skroz. I ovo mjesto. A bolji od mog. Veljo, se sećaš kakav ti je bio vest? Moj? Ne znam. Moj, ja mislim, bio full. Dvojkica. Evo, ovdje ima još 3 granata i trojka backpack. Mm. Ovi su uzeli ovaj džip što je tu bio. Samo se vi ubijajte. Ali vi ćete morati uskoro vraći 25 sekundi dok ne krenu. Ajmo, network lag detected, jel to tebi? I meni. Nama nije. Moguće da je, da je nekom od vas dvojica. Nije, nama. Ne mogu da promenim lika. Ne mogu ni ja. Ja, create, tačno ispred. Da, vi uvalite se ako možete u onu neku kuću, zgradu. Ma u žbume, bre. Da, dobro. Tu, odlu. Zalezi! Sad će oni svi u zgrade i ono će da iz zgrada izbaci napolje, garant. Terat će, brate, još. Tako je, 16 live. Dakle se roka ti jebe vam. Iza me. Sitno žito. Da, u zgrade, brate. Tačno, majku im jebe. I još će da tera u zgrade. Znači, vama je sad da idete u zgrade. Gde se oni rokaju to jevo? Ma van zone, brate. Lijevo, van zone. Možda bi trebao i zakrenuti. Ujebote, headshot sam dobio. Ajde. Sa karom, desno na SE. Ravno na SE. Ide na 120. Jedan headshot bi dao pičku, tamo sam šansom legao u zbunje. Mamu ti jebem, da ti jebem. Sam ja tu njega sad vidim? Da. Ispred zone, ispred same zone sam pao. Ima jedan na NE isto. Ne znam da li mogu da ti podignem. Nema. Legni tu. Ali 15 sekundi imaš, možeš da ga digneš i odmah da pretrčite preko. Da se pin zvona kreće. Jedan, krenula je zona, samo znači čim se dignete... Stižemo. Danas sam dva puta iskoristio onaj veliki medic. Sad mu... Iram se. Ispred li! Nisi imao šansu, brate. Kako ti šta? Iza zidiće, peti. Prama se hilo, 1, 2, 1, lijevo, 1, 10, nema šansa. 4 kila, bro. No, dobro. 1. Ajmo još jednu, ja odlazim, vi pa... Lik je samo provirio i paf i trrrr. Ne, čekate, čuvate i... Samo te čekaju iza zidiće, bro. Dobre, ma bre, laganica mica. Žiđu, kako kontrolišeš, brate, svaka ti čast za kalaša je. Meni to mnogo beži, brate. Na brst, na pull out.
Evi ga, cest, čini čuda. Da nije toliko kratio. Nikada ja nisam vidio ništa specijalno. Opa, BTC ide ka 400. Znači, Bato, za vikend ga čekam na 4.5. Koliko on treba da bude za 200 da se proda? A, ne čujete? Koliko treba da bude za 200 da se proda? Šta za 200? Pa ja, 200, da se proda za 200, ali moj... Koliko treba da bude u... ...bolu? Da bi dobio 200 dolara? Da. Pa 5000 da bude. A, 5000? A 5 puta 0.4. Magla? Kućemo, lošinki, farmu, šelter, prizad. Hajde, pozite, pozite. Nema više kućemo. Aj, put, blizu. Milane, nemoj još ti skrčiće. Sad? Ne. Paralelno kada budeš na 90 stupnjeni. Gde ćeš tamo smaj jebati? Reći čovjek sad. Nemojte to da radite. Jako je ovo. Da, možeš da doleteš, brate, nije frka. Ovo, brate, i pred. Ne znaš ti dok sam ja doletao? Meni odgovara da što duže uletim. Zabola mi ne trebalo. Namas, nas jebe. Nama internet. Znači, paš ćemo 7 dana kasnije. Ne znam gde ću da platim, paš ću verovatno negde. Dobro, pa. Dobro, dobro. Što je fora, mi se primjerno. Pao i do jaje. Juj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 
Što ja ću da legnem i da gledam u zemlju. Kako je ovo? Ja sam mislio da ću proletiti kroz zemlju, kojom brzinom, samo odjednom. Pa ne, ništa je u kući. Šta je ovo? Ni odjeće, ništa. Jesi još sponovalo? Šta bre, nema. Evo kapu sam. Sad bi trebalo da sponovalo. Mnogo smo brzo pali. Pa da. Ona rekao šta mi je brzo palo. Smo brzo pali, može da se zapali. Onda s rolom, a onda čekam. Sve mogu ništa drugo da radim. Ovdje je snajper, golog ovdje. Nije, brate, samo moraš da si na distanci. Na distanci, ali da ga vidiš. Da. Je li koji ga dobio onaj skop sa 15 puta? Jesu. Da. Smo, evo ti ovo. I, valja. Šta? Evo ti ovako, evo ti ovako. Može. Evo da kod mene gore ima vektor u kući. Treba mi neka optika za kalaša koju ima. Meni treba. Jeste sve ove kuće pročešljali, nas prati ovo? Sad smo i ja ovo jednoj, možda još uvijek je češljama, tako da... U, osam put.
skok, brate, na kalaš. Da. To će da bude vrhunski. To će da bude zmajski. Ima armor od ja, ja baš ne volim taj osku. Pa ne volim ga ni ja na ovome, ali šta ću, brate. Sam navikao u armi, znači... Ako ikad... Level 2 backpack kod mene. Ako ikad dobijem scope u misi, molim Boga da bude akog. Jeste sve ove male šekiće odvalili? Ja... To sad činim. Ništa. Sljedeće nam je ovde. Krenuo sam na rano. U, dvojka vesta koji nju profurio. Ovdje kod mene obične kacige i level 2 ranac. To mene treba. A gdje si to bio? Tu, ima u level 1 ovdje kod mene. U toj kući. Sad sam ga ja bacio. Gdje su Veljka nam pobjegla? Evo ga, ajde, čekam vas kod ovog vodotorbe. Ima tu, ima ovdje level 1 prst. Imam level 1. Doslovno imam dvojku. Ali backpack nisam imao. A, jeste krenuli, jeste? Dobro. Da. Jebote. Samo zombi još treba da krenu. Pokojni Toza. I Mileva. Bolje da sam prestao malo pre da igram. Baš me boli oko. Bolje da sam ladna govna jeo, nego što sam tebe Rajka sreo. Što ti mleko po kipi, po ploči, usta gledaš... Korejanac, koje on džun. Kioksicu. To mi je ovdje ako nekom treba. Neka hvala. Ne volim, ne volim na očite kad biti prebiju za onaj, onu M14. On M14 je vrh. Da, može, to mi. Kako se ovaj ne vodi kao SMG, brate, Tommy Gun? To mi nije jasno. Se roka. Oj, daj jesi mi izlutao to sve gore? Da. Da. Daj mi dalje. O, krvavi džavo. Idemo dalje ovdje. Vidi mi se ovaj zvuk promenio. Zona za 10 sekundi. Ma mi smo u zoni. Mi smo u sredo. Debeloj zoni. Zato nema luta. Zar nismo odatle došli, brate? Ne. Ne. Velja obeležava na monitoru u pod tačke. U masteru. Idem na gornju, ko neko češlja dole. Ja odu iza. Meni 9 mm, to mi nije jasno. Ovdje dole, ništa. Vektor ovdje. A gdje to ovdje? Viš da sam ja. Ne vidim. Otvorena vrata. Ja sam ovdje u kući, čoč. A gore? Ti si gore, ja sam dole. Ne, ja sam gore. Ti si dole. Helmet 2 kod mene. A onda vidi gdje sam ja, brat. To mi je baka možda. 4 puta. Ovdje imaš šotku gore. Upsa, ti si sve ovo dole o ljušku. Ja nemam nikakvu optiku, ako imate optiku nemam, neku... Nemam optiku, red optiku, ništa. Ma a? Ja nemam ništa od optiku. Ah,
skakanje, jebem ti. Evo se, sam sam našao ekstremni magazin za, za assault rifle, dva komada, ali to je to. Imam 100 metaka za vektor. Imao da level 2 ranac. Ništa. Tek da ti dam ovaj red off. Evo ovdje ću. Veteran, kopljen, vjerovatno nije. Ne, u sobi, to je nazad. Nazad! Ako neko bude imao viška 7.62. Ne, samo 31 za kalaž. I ja isto. Znači, svi furamo kalaž. Nijedan. Hajmo dalje. Idemo sam back-up. Idemo dalje, hajmo kamilti. Ovaj... Ako nađete M-ku, ja ću vam dati kalaš i municiju, dajte me. Ili sve jedno, kako god, ako neko više voli M-ku. Nađi neko red dot da mi da za kalaš, malo, bit će do jaja. Odi vam. Malo da šaramo, brat. Imam red dot, ne treba mi. Dobro. Na vektoru mi ne treba. Idem do tebe. Dobro, evo. Ovaj... Ako imaš magazin, extended bio bi mi važniji za vektor. Nemam ništa, vrati, od tih dodataka. Ako neko bude našao neki snajper, rado ću mu ustupiti ovaj moj 8 puta. Jeste vi bili u ovoj kući ovdje? Ja nisam, ja za sad nigdje. Ovdje mi niko ulazi, neko je bio ovdje, inače još ti kod mene. Jesi, da ti dam red dot. Gore su. Na. Evo, dolazim ja do tebe. Ajde, izbacim ulazi ovdje. E, red dot. Evo ti. Extended magazin za AR. Imam. Kod mene u kući. Ne, imam, meni treba ovaj drugi djavo. SMG mi treba. A kako treba mi AR puška neka? Pušku nemam, imam samo... Da, da. Ja ti ovdje, imaš u ovoj šupi dva extended mega za SMG. Otvorena šurata, ima dvije crvene korpice. A šta si rekao, Gigi, extended za šta? AR. O, treba. Kod tebe? Ajde preko... Da, da, Xedex Vigdrov mag. Odlično. A gdjesto? Evo me, tu sam. Gdje to tvoja šupa? Na spratu je gore, da znaš. Šup. Okej. Ovdje. Pa mislim, u šupi sam sad ovdje bio, ne? Ovdje. A, tamo. U crveni marker. Si bio u toj šupi? Tu gore. Tu, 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 tu. Imaš extended. Za SMG. Jel se sve ovo pročiš, ali? Jeli? Jesmo. Ali ja tražim još te magazine gdje sam činim u taj način. Sam u toj kući sad bio, gdje marka sve nema je. Dobro. Ima ovdje... M-ka. U ovom hangaru, ali bez munice. Moguće da, da niko od nas nema šlem normalan. Ima ja ovdje šlem jedan obični. Ja imam dvojkicova, to ne znam ni gdje sam pokupio. Jedinca ima ovdje. Ovdje gdje sam ja. Vidiš gdje sam? Ima šlem jedinca. Ma ja jedinicu imam, brat. Dobro. Ja na crvenom markeru je M-k. Obično. Samo što ovdje sve lutam. Pa skoči, skakali ti na grobu, da bog da mamu ti jebem retardiranu debilnu. Matori, ovdje smo džabe došli, samo gubimo vreme, ovdje je sve opustošeno. Možemo da idemo da očite ljudi, što vam... Ti nisi naš taj extended, sad ću ti ja naći. Da, tačno gdje. Uzmi ga i ponesam ovdje. Evo ovdje neki šlemafon kec kod mene. Ako nekom treba. Ajmo dalje, obeležavajte i da pičem. Moramo i kola naći. Ja skinem ovaj moj. Uff, ovo će da ga spušta, brate, ovako smo došli. Evo ga,
Ajmo, ajmo, evo ga auto. Hoćemo na farmu. Ljudi ispred mene, North 30. Diže. Jebo, maglu ništa ne vidim. Ni sa 8 puta, brat. Tepli. Gdje se vidio ljudi? Tu je čovjek iskočio. Ovdje nije. Tu je vjerovatno u tvoj kući. Ja odu iza. Vodite računa. Kurac. Ništa se živo ne vidi. Kurac. Tu, tu je bio čovjek preskakao zidić, brate, nema šta, nema greške. Sad da li u ovoj kući ili je... Hoćete da vam ga nađem? Ja od ovde na sprat. Na spratu ni. Ja ulazim u kuću. Zatvorio vrat. Jedna. Ništa, ajmo da se vratimo po kola i da vozimo dalje, brate. Jeste spremni kod vrata? Mhm. Možemo na farmu, otprilike će tu možda negde da bude. Stavi mi marker. Stavio sam. Ajde, Milan. Jesmo svi to? Milan, nijesam. Milan, Milan. Idem, idem, jedan sekund. Bravo, brdo se. I mene nokovo, mamu ti jeben. Karom, brate, došli. Oh, šta je ovo, jebot? Idi u kuret. Znači... Sa mini 14, brate. Trojica. Oni nam došli, odakle smo mi došli, bre. Evo tim je tu, matore. Da, bre, stavili su kola kao bait, mamica im jebemo. Ne mora da znači, bre, nije to možda tu spawn. Tako je spawn. Pa neka, ali su verovatno... Nego su nas pratili, brate, pa pratili nas. A pazi, ja se gledao pre minut. Kako, znači, ne možeš da vidiš ništa. Nisam ništa imao. Laka noć. Laka noć, i ja idemo, ano. To je lepo i divno. Lijepo te, malo smo smanjili ove metke